bez ustručavanja. Dobroveče, dobrodošli u Bez ustručavanja na KTV televiziji. Večeras razgovaram sa Sinišom Vučinićem, predsjednikom Ruske inicijative i aktivistom Srpske napredne stranke. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Prvi put ste u Bez ustručavanja. Pa u ovoj emisiji, mislim, bio sam na KTV Zrenjanin, ali mislim, Bez ustručavanja prvi put. Prvi put. Rođeni ste 67. imate 53 godine. Da. I već je snimena serija, jedna, da kažemo, istoriografska serija u kojoj je glumac glumio i deo vašeg života. Da. Kako se osjećate eto, sa 53 godine da se prisustvovali jednom istorijskom događaju? Pa osjećam se, to je normalno, to je bio, tako je Bog hteo, ja samo tako gledam kao vernik. Zaista istinski vernik i onda gledam tako je Bog hteo da budem tu. I čast mi je da sam bio baš takvom istorijskom događaju i da sam i 100 puta da se rodim, 100 puta bih to isto uradio u tom momentu. Branio bih, znači, Ustav Republike Srbije i Savezne Republike Jugoslavije tadašnje i branio bih svoga prijatelja, predsjednika Slobodana Miloševića, branio bih sebe i branio bih pravdu. A dobro, ajmo o seriji, ipak kad sebe vidite na ekranu, kad neko glumi vas, kakav je osjećaj? Pa, osjećaj je, nisam do sada imao takav osjećaj, sad sam vidio osjećaj. Mislim, glumac koji je glumio moj lik, gospodin Igor Borević, evo nisam ga još ni upoznao, mislim da je, iako baš mnogo ne ličimo fizički, ali mislim da je odlično odlumio mene i čestitam na tome, odlumio te moju prekost, znači, brz refleks, impulsivnost i tako dalje, sumničav pogled, što je najbitnije, to je skinuo u originalu, onako što kažu klinci, baš je skinuo u originalu. Ja sam sumničav kao čovek, 5 puta proveravam, gledam u sve, sumnjam u svakoga. Kad ste odgledali seriju, da li vam je prvi utisak bio da realno su prikazali događaje ili trebalo je da me konsultuju oko nekih detalja, bila bi bolja serija? Pa mislim da bi bila bolja serija da su me konsultovali oko nekih detalja, ali niko me nije ni pitao, niti mene, niti dosta tamo nas koji smo tu pomenuti, ne znam koga je pitao reditelj, ali u svakom slučaju mislim da bi bolje bilo, da bi bilo autentičnije. Bilo bi više istine, bilo bi više onoga što nije prikazano u seriji. Bilo bi manje, ali možda bi to na neki način, jer ja zaista nisam reditelj, ali mislim da bi bilo više dokumentarca izvučeno iz dokumentarnih stvari, nego što bi autentičnih, nego što bi bilo umetničkih sloboda. A valjda serija treba da ima i te neke umetničke slobode, pa kroz to mogu da razumem i reditelja i tako dalje. Bolje bi bilo svakako da su konstatovali mene, koji sam ostao do zadnjih sekunda. Po meni je to mana zato što ste vi svedok kakav god ga daste, da li se produkcija slagala sa vama u političkom pogledu ili nekom drugom, vi ste ipak svedok tog događaja, zarad kvaliteta serije trebalo je ipak i vašu stranu priče čuti. Trebalo je. Siguran sam. Hvala vam. Hajmo da vidimo šta se zapravo tu desilo. Dakle, vi ste tamo bili još januara 2000. godine. Ne, 2001. 2001. pardon. 2001. godine, 28. januara sam ja došao i tad sam već imao informacije da se sprema hapšenje Slobodana Miloševića. Ja sam mu to preneo, njemu i njegovoj supruzi Mirjani Marković. I oni su to shvatili i znali su da im svoga insajdera u vrhu samog DOS-a, to je jedan od lidera DOS-a koji kome je bilo žao da Milošević bude isporučan Haškom tribunalu. Da li je on bio bivši saradnik Miloševića? Pa bio je nekada bivši saradnik, ali međutim ja zaista ime ne mogu identitet da otkrivam, zato što ne želim jer nemam saglasnost tog čoveka. Ali u svakom slučaju, on je moj veliki prijatelj, dobar je čovek, mnogo je poznata ličnost i častan je čovek. Jer je rekao i pričao mi je šta će se spremati, ja sam to rekao. Slobodan Milošević mi je tad ispričao da će da vidi sa svojima iz izvršnog odbora Središnje partije Srbije. Rekao mi je da tu imamo, da bi bilo dobro. Ja sam rekao šta bi bilo dobro, nije samo ja, predložio je Bogoljub Bjelica pokojni, slava mu, i Ratko Zečević, također pokojni, slava i njemu.
mi smo mu predložili prvi narodne straže, da se formira pod znakom navoda narodne straže. Straže, to su straže ljubavi, mira, jednostavno da kažemo, ne, mi se ne slažemo da Slobodan Milošević bude uhapšen, izručen Haškom tribunalu i da tu dolaze ljudi do jednog momenta da skupimo jednu kritičnu masu između 80 i 100 hiljada ljudi. Ja sam već 1. marta ili 28. februara znao od svog saradnika da će oni, on je pogodio da će oni doći 29. ili 30. marta u dan, malta ne je pogodio kada će se spremati to. I da dolaze straže, Sloba je to javio, svom naredio tamo izvršnom odboru, gradskom odboru i tako dalje, da dolaze i dolazili su zaista, i dolaze su i funkcioneri SPS-a, dolazio i Ivica Dačić sa detetom svojim sinom Lukom, sa suprugom, dolazili su još pojedini, i Aleksandar Antić je bio sadašnji ministar. Dakle, dolazilo je dosta ljudi, dolaze svaki dan i da se izrazi podrška Cveća, da se vrati predsjedniču i tako. Čovjek, hteli smo nekim mirom, hteli smo mir. Zašto vam je za taj mir bilo potrebno vatreno oružje? Pa vidite, mir, dokle traje mir, mir mora, za ljubav je potrebno dvoje i za mir je potrebno dvoje. Mm. Ako jedan neće mir, ja hoću mir, ja sam hteo mir i moji prijatelji, ali druga strana nije htela, dosovski režim, tadaši nisu hteli mir. Hteli su da uhapse Miloševića, hteli su da ga ubiju, da ga otmu, imali su 3-4 scenarija. Onda nema, ne, onda nisam nije za mir. Onda sam se ja potrudio da imamo što više unutra oružje. Dobao sam svoje prijatelje lično, koji nisu članovi ni SPS-a, niti Jula, niti bilo kome, nego su moji lični prijatelji koji su tu bili sa mnom, koji su... Bivši Sokolovi ili ne? Pa, većina su bili bivši Sokolovi. I to su pošteni, časni ljudi koji su došli na moj predlog. Ko vam je dao mitraljez? Mitraljez sam uzeo sam. Jer to je neko bio vojni objekat koji sam video, najbolji sam tražio sa sebe da mi proberu ovi moji Sokoli. Doneli su mi i mitraljez i kalašnikov sam imao. Znači, imao sam 12 pištolja koje sam delio ko hoće da uzme da ima. Uvek ja sam držao 8 oko sebe. Je li to po zakonu ili nije? Pa to tada nije bilo po zakonu, ali ja sam osjećao ugroženost. Imao sam sigurnu informaciju da ću biti napadnut. Ja, moji prijatelji, predsednik Milošević, moj prijatelj, njegova porodica i da će biti napadnut Ustav Republike Srbije, jer ne može se uredbama vladati. Kada dolazi do napada? Ko je izvršio napad? Napad su prvo izvršili 30. znači naveče. Napad su izvršili po nagovoru Čedomira Jovanovića. Izvršili su Zemunsko-Surčinski klan. Zemunci i Surčinci, predvođeni, koji im je dao snagu i svu potrebnu logistiku i bio ispred njih, legijom i ostalim kriminalizovanim delom jedinice za specijalne operacije, poznatija kao JSO. Jesu li oni bili službena lica tada? Oni nisu bili službena lica. Oni Legija... Nisu bili službena lica. Legija je bio pred penzijom, ali nije bio službena lica. Što se maskirao? Što su došli u ženskim čarapama na glavama? Tako se ne radi. Niko s naše strane ne bi zapucao. Ja vam se kunem i danas sa te distance od 20 godina i više. 20 godina i 21 dan. 22 dana. Niko ne bi zapucao da su tu bili policajci gde piše ime, prezime ili samo prezime, onaj, inicijali prvog od imena, broj značke. Stoji da je to policajac. Ali policajci, ko je normalno napucao policajca? Kada su policajci došli da mu uruče poziv... Oni su dolazili pre toga da uručuju pozive. Vi ste ih uz humor otpratili, ispratili iz vile. Ja sam svaki put govorio, kad u najđe, ja im kažem, oni donose za 3 kvadrata, da je Milošević zlopotrebio 3 kvadratna metra. Bez obzira zašto? Od kuće, da. Razumem ja šta vi pitate, ali su dolazili i za to i za neke zlopotrebe službenih položaja, kad upitam carine i tako dalje. Međutim, ja sam govorio da domaćin ove kuće nije tu, pa imao i ljudi koji i sačekaju i ne znamo kad će doći, izašao je da prošeta i vraćao sam ih. Zato što nisu mogli da me prevare, nisam glup čovek da mi neko priča kad ja imam informaciju da se sve radi o izručenju u Haški tribunal, a oni meni pričaju o 3 kvadrata, pa to mogu da pričaju, znate kome. Znači, lagali ste službena lica, nije omogućeno službenim licima da dođu do optuženog. Apsolutno, s ponosom sam ih lagao, zašto su oni bili na samarinu. Ja sam im prvo govorio, vi ste na samarinu, dolazite satim. Vi dolazite samo da bi čovjek izašao odavde i da ga tamo strpate i da ga vodite u Hag. Mi ne znamo, možda oni nisu ni znali. Je li to bio uredan sudski poziv? Pa to je bio, ko će to znati, pa bio je lažan. Ja sam znao da je bio lažan, znači nije bio uredan. Ne zovu ga zato,
Pa na kraju se pokazalo zašto su ga zvali. 28. juna izručen u Haški tribunal, pa to je bilo da za... Nikoga nikada nije saslušao za to. Dobro. Da li su policajci nosili uredan sudski nalaz, na ovaj nalog da se Slobodan Milošević odazove istražnom sudiji? Nosili su, ali pošto je sve bilo kriminalizovano kad je DOS došao, nasilno kako su došli, tako su nasilno hteli da uđu u Vilomir. E pa ja im nisam dao, onda sam i ja odbijao te njihove navodno legalne pozive, jer nisu bili tačni, nisu bili iskreni. Nisu odnosili na to. Čime ste pucali i u koga? Pa ja sam te večeri ispalio prvi hice, kada sam, znači, to nije recimo prikazano u seriji što mi je krivo, kada su oni preskočili, krivo mi je nešto drugo, ne to što prikazali su da ja pucam, ali nisu prethodnicu, nego su rekli kao da su bacili šok bombe, pa su onda zapucali oni preko kapije da preskoče, ali preko kapije, kako su Slobodan Milošević, ja i Ratko Zečević stajali smo, jedan do drugoga, znači, ispred staklenih vrata ulazak u Vilu Mir. Znači, to nije kapija, nego staklena vrata gore, skroz polo. 35 centimetara do 40 centimetara, tako smo merili posle. Ne znam sad tačno, mislim da je bilo 35 centimetara, od noge Miloševićeve, snajperski metak je udario vrata, probio vrata, rasuo ih ovako, pošto su malo bila bolja rata, ali prošao je metak, znači, gađao se da ga ubiju. Znači, htjeli se ubiti. Posle toga ja nisam razmišljao, nego sam rekao, ispalio sam prve hice iz pištolja, a iz Kalašnikova sam pucao u vazduh, ipak da ne bi nekoga, jer ipak... U tom napadu samo pošlo... I naredio sam mojim prijateljima da se kopamo i da se branimo ako preskoče. Jesu li se napadači legitimisali kao policija? Znamo kako interventna nastupa, ruke gore, policija... Znači, niko se nije, verujte, niko se nije... Vi ste mogli pomisliti da je to bilo ko? Ja sam i znao ko je. Da su Sušinskog zemljski klan i kao da je tu legija, ali nisam ni njega prepoznao, se bio maskirao, stavio čarapulje, ne znam ko preskače. Ali... Za kriminalcija. Imali smo informacije da će da otmu Miloševića prvo. Prvo želje im je bila da ga ubiju, pa onda da ga otmu i da ga prodaju jednostavno. Na kraju jeste, se desilo, ali oni nisu uspeli kako su oni hteli, nego ispalo ipak kako je Milošević hteo. Meni je bilo bitno u tom svemu što je Milošević ostao živ ipak na kraju, pa je uspeo da za 5 godina u stvari u Haškom tribunalu, skine taj negativni, sramni i netačan, potpuno neistinit oreo genocidnosti sa srpskog naroda iz Srbije, uspeo da razobliči Haški tribunal, da ih pobedi, pa su ga zato i otrovali, da ih ne bi do kraja pobedio, a najeklatantniji primjer za to je što je posle toga, protiv njega se zasnivala cela optužnica na Račku, a Račak je, kao što se vidi, dokazano, O Kosovu ćemo naravno pričati. Mislim da je sudski proces trajao od decembra 2001. pa do 11. marta 2006. Da, da, da. Dokler nije preminuo. Da. E sada, da li znate da je policajac jedan ranjen tokom te akcije? Pa sam kako ne bih znao, meni se je sudilo 14 godina za to. To znači da je i policija ipak učestvovala u toj akciji, a ne Surčinsko-zemunski klan. Ne, posle, taj policajac je bio iza, policija je bila iza, oni nisu htjeli da preskaču, bili su kultivisani ljudi. Valjda je jedan policajac, on je ranjen, ali on je bio iza tih, on je možda, on je rikošetom verovatno ranjen, a možda i nije, možda je ranjen nekim projektilom, ja sad ne znam. Sud nije utvrdio i nije uspeo da dokaže. Bora Drakulović je takođe bio u kući. Da, bio je Bora Drakulović u kući. To je iz Lovćenca, bio član SPS-a. Oni su bili posebna jedna grupa. Bio je ratni vojni veteran sa ratišta, invalid. Sin mu je bio među policajcima. Sin mu je bio, da, među policajcima. Isto srpska tragedija. Bio je među JSO-om. Tim delom su ga uvukli, jer to je srpska tragedija. Ali o Drakuloviću mogu da kažem da je čovek koji je bio najtežoj u toj situaciji. Sin je preko, s jedne strane, ne s druge. Tu se možda oslikalo još jednom ono što prožime, oslikalo se kroz istoriju srpski narod, podela od Karađorđa, pa do Miloša Obrenovića na Karađorđevića. Sve te naše podele tu su još jednom pokazale tu svu tragediju, međutim, srećom ostao je živi Bora Drakulović i njegov sin. I to mi je drago. Nekada su pucali Milan i Nikola Kalabić jedan na drugi, pa otac u Partizanima, u Četnicima ili obrnuto. Ali ovaj put oni nisu jedan sina, nije Bora Draković pucao ni nekoga. Znajući da mi je tu sin bilo najteže, a nije ni sin
hteo da ovaj... Ko tada krši zakon? Sin nas. Koji ima službenu značku ili ljudi koji nemaju ovlašćenja da nose oružje? Ta službena značka nije... Vidite, danas imate toliko tih kriminalaca sa tim navodnim značkama i tako da, te nezavisni sindikat, te ovi sindikati, te oni sindikati policije. Tako da on je imao službenu, on nije kršio, on je zaveden tu, kao dete su ga doveli da bude i neko ispravan. Jer on, Bore Drakulovića, sin, nije kriminalizovani deo, jes, on je onaj pošteni deo koji je navučan da dođe, dete bio. Koji je navučan da dođe, ali dečko je pametan, patriot, pošten čovjek. Dobro, kada je Milošević prelomio da ipak ne želi da pogine tu u vili mir, da kada je shvatio da ova druga strana bi išla do kraja i kada je to prelomio da se podvrgne istražnoj radnji, odnosno da odgovori na poziv koji je mu uručen dva dana pre toga? Nije mu uručen poziv. Ili je pokušan da mu bude uručen? Pokušan da uručen, ali mu nikada bi uručen. Pa prihvatio je kada su oni javili da će da ovaj, jednostavno da nas gađaju nekim malim avionima ili helikopterima policijskim od dozvoli, sve će vilu da sravne i da će ući vojska, da imaju dozvole i ostalo. I tada je on rekao ne, dosta je više ovoga, jer ja znam po primjeru kada je pregovori, prva noć pregovora, kada je dolazi Čedomir Ivanović ispred DOS-a, i razgovarao s njim, pa onda Milošević je tražio još, doneo to što imate, vidim tu ovaj potpise Milutinovića. To ćemo posle, da. Đinđića, Koštunice, da. Ja sam rekao, trebalo bi to, tu se samo Đinđić pita, očigledno, jer Koštunica je slagao, a ovaj, jer je 6. oktobra, on još rekao, 2000. godine, da neće Milošević nikada biti izručen Haškom tribunalu. Vi ste svedok tome ili postoje još ja sam to video, gde? Kad mu je rekao, u Vilimir. Rekao mu je, nikada neću te izručiti Haškom tribunalu. Vi ste, znači, 6. oktobra bili kod Miloševića, a priča kaže da su razgovarali samo on, Ivanov i Koštunica. Da, pa to je drugo što su oni pre razgovarali. Znam kad su izlazili, da je ispred rekao da neću te nikada isporučiti. 10 puta je Milošević tražio to da čuje. Kao da je sumnjao, kao da je imao intuiciju. Što mu nije napismeno tražio? Pa nije mu tražio napismeno, pošteni ljudi. Ma je dovoljna reč, pošteni ljudi se drže za reč, za razliku od životinja, životinja se drže za rogove. A zar je smatrao Koštunicu za poštenog čoveka? Pa mislim da ga je smatrao za poštenog čoveka, što bi se posle pokazalo da, ne znam, ja nemam kao što Koštunica deluje tako uopšte i njegovo ponašanje, i ja tako, u njemu nemam nikakav sud, prosto ne znam šta se desilo s čovekom. Da, jer ne verujem da je on, mislim, čovek legalista. I ne verujem zašto je to pogazio svoju legalnost, on je bio profesor na pravnom fakultetu. Ne mogu da shvatim šta se desilo s njim, kao da je bio omađen. Ne verujem da je potplatljiv, da je potkupljiv, da je na njega neko mogao uticati, ali jednostavno... Jednostavno možda je poštovao sudski nalog, pa da Milošević, pa kao i svi građani Srbije, moraju da se odazovu. Nije on taj sudski nalog, on je potpisao da neće biti izručen Haškom tribunalu. Dobro. To isto stoji tu. Prema tome, jasno mi je oko njega. Ja sam Miloševiću rekao šta možemo da uradimo. Kažu, mogu li ja nešto predložim? Kao, evo, ajde, izađite, neki su bili još, samo da vidim šta mi predlažeš. I tada je viknu na mene, kao, nemoj samo više da se bijemo, gađaće nas helikoptera, rastori će sve ovo, idem ja da prihvatim, da vidim šta hoće i pobedit će sve njih. Ali, bre, da uzmemo predsjedniče, tim rečio sam rekao, slobo, bre. Ovako sam se okrenuo, to sećam kada je jučer. Daj da uzmemo od Čedu Jovanovića kod taoca, ovde da bude sa nama, pošto smo isključili vodu i struju, imamo taj mali agregat. Neće niko da ga veže, neće niko da bude divljak. Ali lišavate slobode? Nego da bude samo s nama i mi smo lišeni slobode, mi smo njihovi taoci u Vilimire. Mogli ste da izađete? Pa ne, da ostavimo Miloševića, pa nećemo mi da ostavimo Miloševića. Znači tu ste svojom voljom? Pa tu smo svojom voljom. Ali vi ste... A čijom je on voljom došao da tu, voljom oni koji su zbog kojih je Đinđić dobio 50 miliona dolara. Da, nije bitno. To im je bio cilj. Milošević je meni rekao, ne, te i viknuo je tako na mene, nemoj da mi arbitriraš, kakvi taoci, to neću da o tome slušam. Velim, a šta bih, pitao me i to, a šta bih, kako ga dovršim, dobio sad? Pa velim, ja dobili bismo na vremen. Ne vjerujem da bi ga Đinđić do kraja baš žrtvovao, možda bi se uplašio za njega, pa bi Đinđić malo popustio, dobili smo vreme da se Koštunica okuraži, da se probudi iz te amnezije,
da je zaboravio 6. oktobra da vam je rekao da nećete nikada biti isporučeni Haškom tribunalu. I onda bi Koštunica možda se ukoražio, pa bi dao naredbu kao vrhovni komandant, jer on jedin to ima pravo, načelnik generalštaba gospodinu Nebojši Pavkoviću, koji bi tada sprečio Slobodane Miloševiću, dragi moj predsjedniče, vaše izručenje. Evo sad citiram sebe, do kraja kako se rekao. Kaže on, ti si od uvek bio bistar, dobar strateg, ali ovo nemoj tauci, to nemoj, molim te. Izborit ću se ja, znam ja to, pobedit ću ih. I on je njih i pobedio, i Haški tribunal i sve, ali su ih otrovali kad su vidjeli da ne bi došlo do legalizacije konačne te pobede. Vi ste bili, mogu reći, udarna pesnica njegovog obezbeđenja u tom trenutku. Da. Iz vaše vizure želim opis ponašanja nekih ljudi. Dakle, na primjer, Nebojše Pavkovića. Da li je Milošević očekivao da će indirektno ili direktno Nebojša Pavković se umešati i da će vojska ipak napraviti neku tampon zonu između policije i vas? Nije očekivao, jer to nije bio zadatak vojske. Nije to što je vojni objekat, pa zbog toga? Nije očekivao, nije to očekivao, jer to nije bio zadatak, to nije bila obaveza vojske. Vojni objekat je, vojska je povučena. Ja sam insistirao lično da odu ta deca, da ne strada ničije dete tu, koje je tu na osluženju vojnog roka, to je bilo dvoje bornih kola, tu je bilo. Znači, da ne pričam sad. Pričate. Da odu sa toga, znači da ne pričam, mislim, sad detalje te, ne bi to... Deca su otišla, ja sam ih zamolio da odu, da ne, nisu tu, da ne bi poginuli. Osjećao sam svašta, očekivao sam sve. Ali Milošević nije to očekivao od Pavkovića u tom trenutku. Ja mislim da on očekivao da će Pavković moći, da će Koštunica narediti Pavković. Ne može Pavković ništa da radi bez Koštunice. Ako Koštunica već potpisuje takve stvari, onda nije mogao ni očekivati pomoć Pavkovića. Apropo godina, mislim tu decu koju terate, vi ste, verujem, tada bili možda 9 do 10 godina stariji od njih. Pa 9 do 10 godina, da, tako. A sigurno ste i mlađi od sebe doveli u Vilomir? Nisam mlađi od sebe, i starijih bi bilo i mlađih od mene. Ali uglavnom moja generacija, tu generacijski. Ali bilo je i mlađih i starijih, da. I doveo sam ih svesno, s ponosom. Bane Ivković? Bane Ivković, mnogo se sad tu kontroverzi pravi oko njega, ljudi davaju razne izjave. Bane Ivković je jedan kako ja doživljam i u tim trenucima, i znajući čoveka, profesor Ivković je jedan častan čovek. On ima izuzetno dobre namere i jer to se samo pokazalo sad, neki govori Bane izdao, dajte, molim vas. Bane je išao da pregovara pod ovlašćenje Miloševića. Jer je Milošević verovao njemu da on pregovara. Poslao bi nekoga drugoga, poslao je njega i Slavicu Đukić-Dejanović. Pitao mene, hoćeš da ideš sa njima? Pitao i Bjelicu. Ja sam rekao, ne pada mi na pamet da ja pregovaram, ali imaju ljudi koji imaju strpljenja živaca, da ću ja pregovaram sa neprijateljima. Ali oni mogu, oni imaju živce, tako da sve što su oni slagali Baneta Ivkovića, Bane je samo prenosio. Tako da on nije mogao da izda nikoga. A još jedan dokaz, kristalno jasan, zašto Bane nije mogao da izda i zašto izda. Pa Milošević je predavno rekao Banetu, kad je polazio, pred nego što će poći, da Bane vodi računa o Socijalističkoj partiji Srbije, koju je on osnovao, dok je on u pritvoru, da ga Bane posećuje, što se tiče osim njegove porodice, što se tiče političkih konsultacija sa njihovoj partiji, Socijalističkoj partiji Srbije. Dakle, da mu je najveće poverenje. Šta se posle desilo, ja ne znam, ja sam bio u samici. Pa, posle je Bane Ivković napustio SPS, postao kooperativan. Posle to znamo šta se desilo. Zbog toga ljudi misle da je bio dogovor, da je njegov zadatak obavljen da navuče Miloševića, da Milošević popusti. Nije, verujte. A posle godinu dana napravio je svoju stranku, oštetio SPS i bio kooperativna opozicija. Ne, Bane i dan današnjeg isto izuzetno mišljenje lepo o Slobodanu Miloševiću. Ponosi se sa njim što je bio njegov jedno vreme drugi čovek i šef poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije. Ja nisam ovde advokat Baneta Ivkovića, ali mogu da kažem da Bane Ivković izuzetno poštovao, voleo i cenio predsjednika Miloševića, sve što je radio predsjednik Milošević. A šta su oni, misli, posle, zašto se on cepio? Pa i on ima sujeti, i on ima svoje
Pošto je jednostavno su ga neki, nisu ga razumeli. Da li je reč o sujeti ili je reč o opravdanom ogorčenju prema ostatku SPS-a koji nije bio uz Miloševića kao Bane Ivković? To je već odgovor za Baneta. To je već odgovor Bane Ivković. To je već odgovor za Baneta. Pitanje za Baneta Ivkovića. Ja mislim da on mi jednom rekao, ovi ljudi ne zaslužuju. To moram da kažem Slobi. Ovi ljudi ne zaslužuju da ja rukovodim njima dok je on. Jer me kaže, potpuno nepoštovani nisu, gde su oni bili, kaže, onih noći i onih svih dana. Jer ja sam to Banetu poverao. U seriji, u seriji postoji scena kada stiže vest da se SPS ograđuje od događaja u Vili Mir, misli se na pucanje, misli se na nasilje i tako dalje, gde Milošević besni i pita Baneta Ivkovića o čemu se ovo radi, jer postoji meka i tvrda struja u SPS-u. Da li je to tačno? To tako nije bilo. Oko meke i tvrde struje bila je jedna struja, znači, tu bi bilo dobro, mislim, da se Ivica Dačić više pitao. Nikakvih sukoba nije bilo između Ivkovića i Dačića tada u tom momentu. Dačić dolazi pred Narodnu stranu, rekao sam to malo pre. Generalni sekretar Socijalističke partije Srbije bio je Zoran Baki Anđelković, da tako ga zovu. Znam da se oko padeža mi je simpatičan, što ne znam što tvrde s padežem, ali da se novi nasmijemo, ali u svakoj tužnoj priči ima i prostora za smeh, jer to je sve istorija. A Baki je bio generalni sekretar Socijalističke partije Srbije, imao nalog da dovodi ljude, da zove, da dolaze. On je pričao kako su blokirali autobusima. Bila je tu blokada autobusima, ali nije baš toliko u toj meri. Tako da mislim da je a svađao se Sloba s Banetom, nije. Baki je tu podbacio i iz kojih razloga nije bio agresivan, nije zvao. Pričali su da mu je žuč operisana po drugi put, to je za mene nejasno. Čovjek mora ima dve žuče, ali ja to nisam doktor, nisam vidio. To znam da se pričalo, ali da ja sad ne bi bio neki prenosila od tih priča, ja nisam video da, ali se pričali ima dve žuči, pa da je zato nije mogo da zove. Mislim da je tamo problem bio. Da se već tada nagađala želja kod nekih ljudi iz Socijalističke partije Srbije, baš kod Bakija Anđelkovića, a ne kod Baneta Ivkovića nikako. Bane je bio tvrdokorno za SPS. On čak nije volao ni Jul. Bane, to znam pouzdan. Nije volao i poštovao je, mislim, kao i Socijalističku narodnu partiju iz Crne Gore, ali nije. A mislim da su tada pravili, tu su bile naznake te koalicije Socijalistička partija Srbije i Demokratska stranka koja se posle formirala 2008. Formirala, tako je. Reklame, pa nastavljamo priču. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Nastavljamo razgovor sa Sinišom Vučinićem. Slavica Dukić-Dejanović takođe je bila u Vili Mir. Kako je ona delovala na bračni par Milošević-Marković? Ona je delovala sasvim normalno kao partijski čovek. Ona je išla na pregovore sa Banetom Ivkovićem. Jedna časna, poštena žena po meni, koja je obavljala ono što je trebalo da obavi pregovorima. Jednostavno, ona je bila tu nekako i najtiša, ali mislim da određivala, ja nemam ništa protiv. Pošto je psihijatar, je li je bila neophodna tamo? Pa nije bila neophodna uopšte. Psihijatar tamo nije ni trebao kao psihijatar. Ona je tu došla kao političar. Zašto će psihijatar? Ali mislim na ličnom osnovu da ipak je tenzična situacija. Nema potrebe. To što serija, znam na što aludirate, to što je serija prikazala, to nije tačno da je bilo ikakvih histeričnih napada, potreba od bilo koga, da ona smiruje. Znači, ne može ona da smiri nikog. Mislim, niko nije imao histerijske napade, histerične stvari. To je bila Mira Marković, jedna vrlo hrabra žena, neuplašena potpuno, neuplašena. Znači, nije ona bila kukavica, niti je padala, niti je ono kako je odglumila Mira Karanović. To je, mislim, smešno. To je za nas koji je znamo dugo da je gutala tablete, pa Marija Milošević da je skakala tamo. Ona je samo zaslala svoj stav, niko tu nije vikao. Tako da za psihijatrom nije bilo potrebe. Pre bi bilo potrebe za psihijatrom, pošto oni leče i od bolesti zavisnosti, kada je došao Čedomir Jovanović da popriča sa njim malo nasamo, jer on je čovek poznat da je uživao narkotika.
To što se priča, dok se ne dokaže, nećemo komentarisati. Dobro, on je to sam negdje i priznao. No. Šta je radio u Šilerovoj, to smo vidjeli, imam ja slike za to. Samo nisam ih ponao, nisam znao da će to biti tema. Imate vremena da ih objavite, to bi bilo... Objavit ćemo, objavljivano je to već. Toma Fila kaže, Marija je vikala na sve i svakoga i Mirina priroda je bila agresivna. Pa ja to nisam vidio, ne znam ja da je to... Toma Fila je jedan častan, pošten čovjek, ali ja to ne znam, priroda da li je njena bila možda agresivna, što nije uplašena, što je bila hrabra, u tom smislu. Ali nije, a Marija nije vikala, mislim... Ona je vikala za ocem. Još jedan svedok, pa možda njegovo svedočenje nije pouzdan. Da, Toma Fila možda je to čuo u nekom momentu nešto, ali ja to nisam nikada čuo. I koliko znam tu porodicu, znači dugo godina nikada Marija Milošević nije pokazala ništa histerično. Radi se o jednoj skromnoj dami. Ljudi su mi pričali koji su sedeli u restoranima i gde ona bila u svom društvu. Posle tek 2 sata saznali slučajno da je ona čerka predsjednika tada najmoćnijeg lidera na Balkanu i jugoistočnoj Evropi, predsjednika Miloševića. Znači, nije nikada potencirala to, znači jedna skromna dama. Ako se Baki Anđelković vadio na drugu žučnu kesu, Milan Milutinović, da li se vadio na drugo srce, pošto mu je jedno bilo uz Miloševića, a drugo ga je bolelo? To je odlično pitanje koje ste vi postali, pošto sam i ja imao čast, čast, ne čast, da ga pozovem i da se uverim u to. Pošto su ga zvali svi, troje, četiri, neće, nije tu. Uzem ja i sa jedne, još tada nam nisu poisključivali telefone i odsatkli nas, uzem ja i zovnem njega sa jedne divlje kartice, lažnja, tako kažu, klinici divlje, i kaže, i dobijem ga, poštovanje predsjedniče iznenada onako, kaže on, ko je to, Siniša je učenić, i gde si, kaže Siniša, šta se to zbiva, šta se to dešava, pa da morate doći ovdje čovjek ugroženo život onome koji vas je postavio za predsjednik Srbije. Da, pratim, znam nešto i ne pratim, nego ja ti ne mogu doći, jer mene srce boli. Ja kažem, je li vas boli srce za predsjednika Miloševića? Ovako, metaforički, što se kaže, ono srce me boli za neke. Da li patite? Kaže, ne, nego ja imam srčane tegobe, ja ne smijem da se pojavim bilo gde, a čujem da će svašta da se tu dešava, bi bilo je pucija med noć prethod, verujem, sram vas bilo. Ispustim slušalicu. I prenesem to i kaže, Miloše, nemoj više da ga niko slučajno je zvonio, to je jedna kukavica tim rečima. Ali kaže, i njemu će se sve ovo, kako naš narod kaže, stigne, što ne stigne na mostu, stići će na Ćupri, ili kako on, poslovica. I na kraju, kada već analiziramo i rukovodstvo SPS-a i bivšeg predsjednika Srbije i ljude koji su mogli eventualno pomognu Miloševiću, članstvo. Zašto nije bilo 100.000 ljudi ispred vile Mir? To je 3 meseca posle gubitka republičkih izbora 2000. godine. SPS je potpuno razvlašćen, osim Milana Milutinovića, dakle pada republička vlada. U toj izbornoj kampanji oni jedva nisu mogli da skupe ljude u areni, u hali Limes bivše, 20.000. Da li je bilo realno da dođe 100.000 ljudi i da li je moguće da jedna vest da je Milošević uhapšen mogla da demotiviše ljude da brane svog predsjednika? Vi ste mi postavili baš jedno pravo pitanje. Mislim da ste tu potpuno u pravu. Znači, nije samo ta vest mogla da demotiviše. Ona jeste u tom momentu demotivisala, ali nama bi značilo i 50.000 ljudi, recimo, ali demotivisala jedan deo. A kad pričamo o izdaji, znači, izdaja pre svega, hteo sam to da se vratim, najveća u Socijalističkoj partiji Srbije i tada vladajućoj koaliciji Jugoslovenskoj levici, desila se onog momenta kada je nagovoren Milošević od strane Milutinovića, Gorice Gajević, ne znam još već ko tamo je nagovarao ga, da izađe na prevremene izbore. Ti koji su ga nagovarali, već su imali plan, neki dalji, strateški plan. Tu je izdaja nastupila. Dakle, to je već pitanje za njih, za Bakija i ostale, rekao da je Baki. Za njih je pitanje zašto nije se desilo da dođe 100.000, jer Milošević osvojio 1.900.000 kako je DOS prebrojao, a ja znam da su je 2.100.000. A to su moje informacije. Znači, od toliko ljudi, za toliko samo meseci, da ne dođe 100.000, pa to je pitanje za SPS i ja to nisam ništa mogao, mislim, ja sam samo tražio od njih i molio da to urade. Ja nisam bio član Socijalističke partije Srbije.
A zar nije bilo logično posle rata, posle obnove? To je odlično pitanje. Posle rata, posle obnove, Milošević nije samo na prečac otišao na izbore, izašao na izbore, on je promenio ustav da bi se direktno birao, to je prvi put da se predsjednik Jugoslavije direktno bira na izborima, do tada je i Lilić i Milošević birani su u Skupštini. Pa bilo kakav nagovor da se prevremeno bilo šta radi, nije jednostavno nije bio ispravno. Tu se spremala izdaja. Zašto bi se to radilo kad je moglo da sve ide drugačije? Želeo toj pobjedničkoj euforiji da jednostavno dalje počisti. Dalje, oni koji su ga nagovarali, kada on rekao odmah, 24. naveče, 21. rezultate pristizali. Ako budem ove izbore izgubio, to je rekao Milošević, to malo ljudi hoće da potvrdi i da kaže. Ja vam pričam istinu. Znači, nemam razloga da lažem, nisam član Socijalističke partije Srbije. Niti očekujem nešto te partije. Želim svima dobro zdravlje samo, mislim. Kao čast, smatram razuman i častan čovjek. Sloboda Milošević, znači, te izbore koje, on je rekao, ja bih odmah da ovo priznam, ove izbore, rezultate ne znam zašto, oni koji su ga nagovarali da nije tačno da je izgubio, da je, oni su počinili isto krivično delo prema njemu ljudskost, iz ljudskog aspekta, sa ljudskog aspekta, znači, to je bila nelojalnost, to je delo izdaje. Jer on je rekao, sa SMP-om, Momira Bulatovića, sa Julom, mi imamo većinu, sva vlast je u rukama kancelara, premijera Savezne Republike Slavije. Ja ću biti premijer Savezne Republike Slavije. Ne, mi idemo, nećemo odmah da im priznamo, treba još jedan da se prebroji. Tu su se ubacili strane službe, i strane sile, inostrane. Može jedno potpitanje? Da, može. I desilo se da dođe do toga da se proizvede revolt kod građana. Ja razumem jedan deo građana koji je bio revoltiran, ne razumem samo one koji su pljačkali. To je ipak bila manjina, ali ne razumem ih zašto su to radili. Pljačkali skupštinu, krali relikvije, sve ostalo. Pljačkali majke Brosime tamo, Lidsku stanicu, Stari grad i tako dalje, to ne mogu da razumem. Ko je bio taj savezni kancelar u tom trenutku, 2000. godine, se sećate? 2000. godine, ko je bio savezni kancelar? Pa, kako da se nećem, ko je bio savezni kancelar, to je bio Momir Bulatović. Je li on nešto odlučivao? Pa, Momir Bulatović, kako da ne, izuzetno se pitao. Momir Bulatović izuzetno pitao i izuzetno uticao na mnoge odluke. Zato što ipak mislim po toj organizaciji Republike su imale, dakle, Socijalistička partija ima tada i premijera i predsjednika Republike, iako bi dobila i saveznog premijera koji je manja ipak funkcija od ove dve, dakle, Koštunica bi samo upravljao vojskom. Koštunica bi upravljao vojskom i bio bi za otvaranje izložbi kulturnih i dobrih događaja i tako. Postavljao bi ambasadore. Ambasadore bi postavljao i tako. Na to se trebalo ići. Kad se već tako nešto desilo, kad je ceo svet ustao, mislim, ne ceo svet, ustao je zapadni, to zna se oni koji su nas bombardovali, oni su to tražili, oni su radili sa Đinđićem i sa tom ekipom. I oni koji su na to nagovarali, ja sam bio odmah zato da se kaže, samo da se krv ne proliva na ulici. To je najveće zlo i usud srpskog naroda. I sada je mnogo mržnje među narodom. Ja ne volim mržnju. Ne volim mržnju, volim da pričamo kao ljudi. Možemo da se ne slažemo sa bilo kim. Ja uvek kažem, politički se možemo ne slagati, imati različita mišljenja, viđenja, ali da se mrzimo zbog toga, da neko nekome zlo želi, da nekome nešto učini loše ili mu pomisli da mu učini loše, pa zašto? Pa ljudi, jedan je život, Bog nam je dao, Gospod, taj jedan život, ima još verovatno života, ali ja kao vernik to tvrdim. Međutim, ajmo da kad smo zajedno na jednom životu, da ga živimo ljudski. Pa nek pobedi uvek bolje, nek narod uvek bira. Ja sam zato narod. Narod je sudionik svega i narod će da odlučuje. Vi ste tada, te 2000. godine, član Jula? Da, 2000. godine sam ušao u Jul, lično me Mirjana Marković nagovorila da dođem da raščistim neke ljude, da oteram tamo i da se misle da će još ta partija opstati. Ja sam rekao, ovde nema, ovde je masa ljudi sa Ljubišom Ristićem koji kradu, onih, kradli su, lopovi su bili. Ali su, bili su lopovi. Šta ćete u lopovskoj stranci? Pa odmah da se istera. Pa ne, ja sam došao da isti i oterani su. Ostaje tu Ljubiša, ona kada nije Ljuša, on je reditelj. Pa velim, profesorka draga, nema veze, Miro, velim, što on reditelj. Svaku krada danas, kako se, prilika čini lopova. On se zadružio svojim Borovicom, ovim kriminalcima i tako dalje. Ljubiša Ristić i znao sam da se bavi svim i svačim. Nije samo reditelj, a reditelj je maska. Jedan od
profanisanih članova Jula u tom trenutku bio je i Željko Mitrović. Gde je on u martu 2001. godine? Pa Željko Mitrović nije tu bio, ni računao da... Ali nije ni... Niko nije ni računao da će doći Željko. Nije Željko Mitrović čovek koji je fajter u tom smislu da dođe da se bori, mislim. Eto, nije bio ni Ivica Dačić, recimo, unutra, ali bio ispred. Pa dolazi možda i Željko Mitrović. Ja znam da je Mira Marković volala Željka Mitrovića. To znam. I nije mu zamerala... Pink je izveštavao onako kako mu je beba govorio. Pa izveštavali su, pa ucenili su ljude. Sva što su oni radili. Čime su mogli da ucene Željka Mitrovića? Pa su ucenili životom svakog. Pretili su, pa to se videlo. Čak i ovaj reditelj ove serije koji misli da je malo blago naklonjen tada bio DOS-u, ili tadašnjem DOS-u, on želi možda da postigne tu, da vidi šta je. On je otkrio tačno zašto je DOS pukao, da tako kažem, zašto ga nema više, Bogu hvala. A pukao bi ranije da nije bilo neke drugih stvari, da nije bilo SPS-a s tim saradnjama, pa im davao infuziju, davali su im infuziju. On je prikazao na jedan divan način ovaj... I to, iako ovamo navijajući, morao je da pokaže, znači, tu svu zlu su DOS-a. Ipak je, zato tu vidim da je to serija prevagujem, ako ćemo da vagnemo, zato sam bih rekao, dosta realistično, znači više nego nerealistično. Izjava koja je došla do Miloševića izgledala je ovako, je li tako? Znači, potpis predsjednika Republike Srbije Milana Milutinovića. Tako je. Ne znam da li je tada imao anginozne bolove kad je potpisivo. Tad verovatno nije. Vojislav Koštunica, ne znam da li je bio u amneziji ili se rasvestio, također potpisao i predsjednik Vlade Republike Srbije Zoran Đinđić. Kada Milošević ovo dobija, on se odlučuje da ide... On kaže, hoću još četvrtu garancije da se daju. Tu Toma Fila učestvuje šta se u garancije stavlja, pošto zna on pravnički to, da objasni. Kao vrhunski advokat i najbolji, verovatno, svih vremena. Da se dokuca aneks, gde će pisati da može svakodnevno porodica da obilazi Slobodana Miloševića, da mu učeli centrum zatvora. Evo šta piše. Evo šta piše. Mi dole potpisani funkcioneri Savezne Republike Jugoslavije i Republike Srbije jasno opredeljeni da sprovodimo zakon i uspostavimo pravnu državu, a u želji da sprečimo dalje nepotrebne žrtve. Izjavljujemo. Krivični postupak pokrenut pred Okružnim sudom u Beogradu protiv Slobodana Miloševića nije pokrenut uz zahtev Međunarodnog krivičnog suda za ratne zločine, već zbog osnovane sumnje da je počinio krivično delo iz člana 26 krivičnog zakona SRJ i stoga će biti rešavan pred pravosudnim organima SRJ. I onda dva aneksa. Mi garantujemo Miloševiću da će tokom sudskog procesa imati neprekinutu komunikaciju sa porodicom i porodici gospodina Miloševića se garantuje lična imovinska sigurnost. Da, to je stalo u prvom papiru. Jesu li nešto ispoštovali od toga? Sve. Radilo se o Hagu. Šta su ispoštovali? Odveli su Miloševića u zatvor. Da, ali... Da, izjavu i da ga ispita istražni sudija. Da ga ispita istražni sudija. Ovde se nigde ne garantuje da neće biti isporučen Hagu. Ali ima dopis, ima aneks ugovora. Kada odlazi Čedomir Jovanović, to je ta noć, kada odlazi i kaže, Milošević kaže, hoće da mi se napiše, ali samo da mi Đinđić to pečati, ne mora i ova trojica, taj aneks ugovora, to zna vrlo dobro Toma Fila. Jeste, ima, objavio u knjizi. Eto, vidite da ima. Ali nije potpisao Koštunica, nije potpisao Milutinović. Potpisao je Đinđić, a pečat je udario Čedomir Jovanović. To je najsmješnije, kakva je to vlada. On je doneo pečat u kesi. Zamislite pečat vlade Republike Srbije, jedne države, da neko donese u kesici i da dođe, da se vraća, u njih dođe i da udari pečat, Đinđić potpiše, a kucano je u... Krizna je situacija. Ne može se iznositi pečat jedne takve institucije. Vidite koliko su oni, znači, ne uzmeti koliko su bili rešeni. Tako, ovo na najbolji način pokazuje sve što sam rekao, koliko su lagali, kako su došli sa ovim, da ga zamaju. Mislim da su Damjan Ošović verovatno izlapeo, ali nije, daleko su od toga bili. Od istine, Milošević je izuzetno bistar i čovek koji je odmah ih procenio, kao što sam ih i sam procenio. Pa, ajde vi iznesite, pa ja, kada bi iz moje stambene zajednice, zgrade u kojoj živim u Beogradu, kada bi neko izneo pečat, ja bi se prvi kao stanar pobunio, kada bi upravnik izneo i negde drugo odnosio u stambene zajednice. A da bi se vlade Srbije neko donese pečat, pa to nema nigde, šta je DOS radio. A dobro, Jugoslavija je bila obavezna da uspostavi punu saradnju sa Haškim tribunalom i bila je obavezna da izruči sve one koje su optuženi.
nije bila, naš ustav to nije dozvoljavao, još nije ustav bio donesen taj, to se pričalo samo o tom ustavu, nije bio nikada taj ustav donesen, zato su doneli uredbu, pa oni su joj rekli kad su 28. juna ga izručili, da su na osnovu uredbe, a o neophodnosti, dalje saradnje i tako dalje, izručuju Slobodana Miloševića Haškom tribunalu. Znači, uredbama se ne može u demokratskom društvu vladati. U demokratskom društvu vlada se na osnovu ustava, vlada se na osnovu zakona, a uredba, čini se kao uredba, znači krši zakon, ulazi u nešto. Evo što kaže Ustav, član 16. tog Ustava Savezne republike Jugoslavije iz 92. takozvani Žabljački ustav. Međunarodni ugovori koji su potvrđeni i objavljeni u skladu sa Ustavom i opšte prihvaćena pravila međunarodnog prava, sastavni su deo unutrašnjeg pravnog poretka. Da, sastavni su deo unutrašnjeg pravnog poretka, ali naš Ustav to nije dozvoljavao. Evo, znači, Skupština Srbije usvojila je rezoluciju 1244. Skupština Srbije jeste usvojila rezoluciju 1244. To je nešto drugo. U rezoluciju. Ovdje se radi o ad hoc haškom tribunalu. Ad hoc haški tribunal, ovo ne pripada tu. U preambuli same rezolucije 1244 piše Recalling the jurisdiction and the mandate of the International Tribunal for the former Yugoslavia. Dakle, priznaje se jurisdikcija i mandat internacionalnog, odnosno međunarodnog suda za bivšu Jugoslaviju. Dva puta se spominje. Tačka 14. Zahteva se demands full cooperation by all concerned. Dakle, demands full cooperation by all concerned, including the international security presence with the International Tribunal for the former Yugoslavia. Dakle, zahteva se od strana koja prihvataju rezoluciju puna saradnja by all concerned. Dakle, sve što zahteva taj Haški tribunal. Ovo je međunarodni dokument, deo međunarodnog prava. Mi pričamo da to je deo međunarodnog, to je međunarodni dokument koji je usvojen rezolucije 1244. Mi pričamo o tome. A mi pričamo večeras o tome šta je radio DOS i kako je htio da izruči Slobodana Miloševića. Milošević imao garanciju da neće biti izručen. Pa i to je protiv Haškom tribunalu. I to, kogod mu je dao tu garanciju, krši međunarodno pravo. Pa da li su oni, pa znači oni su prekršili i to međunarodno pravo. Znači, Miloševića nije još uvijek Haški tribunal tražio. Ma oni su počinili prevaru. Džaba je sada pričati šta, oni su prekršili Ustav. Ustav je prekršen. Pa vidi, sami ste pročitali. I na engleskom i prevarili. Evo, član 17. Jugoslovenski građanin ne može biti lišen državljanstva, proteran iz zemlje, ni izručen drugoj državi. Pa eto ga. Dakle, nije izručen drugoj državi, izručen je Haškom tribunalu koji je eksteritorijalan u Ševeningenu, u Hagu, dakle, međunarodnom sudu je, a ne državi, nije izručen. Pa izručen je međunarodnom sudu, pa to je opet skupu država koje su bombardovali zemlju i koje su, i znalo se zašto se to radi. A to je sud Ujedinjenih nacija. Pa nije to sud Ujedinjenih nacija, to je sud koji su osnovali Ujedinjenih nacija, kao ad hoc Haški tribunal, više sad ne postoji. Pa to ne veze, ali pečat stoji da je to sud Ujedinjenih nacija. Evo, amblem Ujedinjenih nacija, 1244, International Tribunal for the former Yugoslavia. Da je osnovan za teritoriju bivše Jugoslavije, ali se nigde nije odnosilo da će to se rešavati i da se to odnosi na hapšenje i izručenje Slobodana Miloševića. To je tema. Znači, oni su prekršili ustav, nisu smeli to da rade. Pa zašto su doneli onda uredbu ako je važio taj ustav? To je uredba određuje mehanizam kako će se neko izručiti. A uredba ne može da odredi da li će se ili se neće izručiti. Pa nije Milošević jedini koga smo izručili. Posle Miloševića smo izručili x ljudi. A to, ne znam, niste, nije vi ni ja izručivali, ja ne bi nikoga izručio. Ne znam, možda niste. A država izručivala je, da, izručivala je sve do 2012. godine, dokle nije došlo do pravih demokratskih promjena. Pa ili dok nisu svi izručeni, više nije ostao ko? Dok nije došlo do pravih demokratskih promjena, ja na to mislim. Pa koga je koji još ostao posle Mladića? Niko? Pa ne znam koga su tražili, oni traže svakoga. Tražili su, možda, mislim da nije više niko, ali to radio Tadić to brzo, brzo su to oni odradili. Pa, međunarodna obaveza. Ali to nije obaveza nikakva, nije to obaveza, to nije, evo vidite vi sa. Evo ja vam predlažem, pozovite Tomu Filu, neka vam objasni to stručno, šta je međunarodna obaveza. Ja se samo držim jednog pitanja, zbog čega pričam. Zašto su oni prekršili ustav te večeri? Oni su ga prekršili. Ja su ga prevarili, slagali, Milošević je obmanuti, prevaren čovjek i isporučio Haško da prvo na silu. Mislite na veče Vidovdan 2001. Mislim prvo na ovo hapšenje, navodno hapšenje, on se sam predao. Znači, oni ga ne mogli uhapsiti. Da sam se ja pitao, da nisam slušao njega nikada. Poginuli bi svi, poginuli bi oni i Bogu je hvala. Ostala bi legenda.
Pa, tako je. Ostala bi legenda, nismo Srbi, da ne damo, ali čovjek je hteo da sačuva sve nas i neizmjerno mu hvala, mada mi je žao što nije sačuvao i svoj život. Ali nije ga mogao sačuvati, jer su ga otrovali upravo ti koji nameću takve deklaracije i koji nameću takve zakone. I oni koji su usvajali, to su radili sve na brzinu, to sve, i tu se nije odnosilo uopšte do Haškog tribunala. Zna se na što se misli. A Ujedinjene nacije jesu dozvolile osnivanje njegove. Dobro, samo da zauzmemo neki politički i moralni stav. Dakle, priznajete odluku Ujedinjenih nacija ili ne? Ne priznajem zato što odluka Ujedinjenih nacija u tom momentu je bila, isključivo se Haški tribunal odnosio na Srbe. I napravljen zbog Srba. Dobro. Što se na kraju i pokazalo tačno. Ovo ostalo, sve je bilo obična sprdnja. Znači, dovedu Gotovinu, puste ga za godinu i po dana. Dovedu ovoga, puste ga za dva meseca. Ovoga za dve godine. Ovoga za... To je bilo igra. Dovedu više, Milutinovića, da zamažu oči. Puste ga. Dovedu Milutinovića, puste ga. Da, pa Milutinović je njihov saradnik, kako da ga ne puste? On je njihov saradnik. Zašto nisu pustili Nebojšu Pavkovića, koji je patriota srpskog naroda? I to je pitanje. Zašto ne puštaju Karadžića, Mladića? Zašto nisu puštali pokojnog Momčila Krajišnika koji je odrobijao? Mm-hmm. Odrobijao i tek je tada izašao. Zašto nisu puštali? Samo su pustili njihove, svaka čast onima koji su izdržali kaznu, pa su pustili. Su i Haradinaja, pustili su i pa te njih, Orića i Srebrenice i tako dalje. To njih sve puštili. Ali ipak osudili su neke, osudili su Praljka, osudili Srba, su... Pa Baljka su osudili, mogli su naći jednu žrtvu. Osudili su... Ne mislim ovog generala hrvatskog Praljka koji se ubio, pa... Da, koji se ubio, da, a Praljak, da, Praljak, reditelj, i on je reditelj bio. I on je reditelj, tako bio, i to je iz vaših krajeva, ja mislim, Hercegovac. I mislim da je on bio jedan, iako je bio na drugoj strani, mislim da je bio častan čovjek. I nije mogao da podnese da on činio zločin, jer on nije činio zločin. Evo ja recimo, evo vidite, ja kao Srbin, i srpski nacionalista, i srpski integralista, ali vam kažem da Praljak nije činio zločin. Nije ni srušio most? Ne. To nije bila njegova naredba. Tako da, to on nije morao, ali nije hteo da drugi video da nema izbora i čovjek se otrovao. Ali ne opravdam niko da sebe lišava života, ali on je to tako mislio čovjek. Ali to vidite da ja realno pričam i kad su drugi narodi u pitanju, ali ne mogu da se složim da su, da nisu zločinci, da se pravilno zločinci su pravi, ali je Izetbegović najveći zločinac. Znači, zato zločinac je bio i Franjo Tuđman, i Gotovina, i to su zločinci koji su izazvali rat, i ovi na Kosovu i Metohiji, Haradina i Tači. Ali eto, vidjet ćete sve kako će završiti sa njima, to će biti jedna lepa za njih ekskurzija, Haradina je već izašao nego ovaj Tači, bit će to samo ekskurzija, ništa od toga nema. Dobro, da li mislite da je Milošević na kraju ostavljen, izneveren, jer... Je sigurno moralo da procuri informacija, barem do nekih ljudi, da će 28. juna biti isporučen. Gde su narodne straže oko zatvora, gde su ljudi da spreče taj transfer? Ja sam isto tad bio u Samici, centralnog zatvora, ja sam izašao samo 4 dana pred i odmah sam organizovao proteste i slomio sam desnom rukom prijavnicu na ulazu u centralni zatvor. I uzeo sam mikrofon, držao sam tako govor, bilo je 2.500 ljudi što se skupilo to na brzinu. Vest vas je zatekla na Keju. Da, a Ves me zatekla na, ne nego u Bulevar Revolucije. Bulevar Revolucije se tada zvao, sad je Bulevar Kralja Aleksandra. Mm-hmm. Vaša reakcija je bila kakva? Kad sam saznao za Vespa, bila mi je veoma teška, teško mi to bilo čuti. Šetao sam sa bivšom suprugom i sa decom svojom malom. Šetali smo, kad mi je čovjek pozvonio, telefon mi je podigao sam, rekao mi, šta pričaš, ne mogu verujem. Ostao sam postupno iz bezumlja, nisam video ni decu, ni ženu, ni ljude oko sebe. Ja sam samo čuo povik moje kćerke koja mi je rekla tata, pazi tramvaj. Ja sam stavio na šinama, tramvaj je izgubljen potpuno, tramvaj nije mogao da ukoči. U tom momentu me ona povukla, ja sam seo na ovako kako stoje oni stubovi zabodeni i žice, onako na lanci. Na one lance sedeo sam 15 minuta, tu nisam sebi mogao da dođem, šta je bilo, nikom ništa. I onda sam im rekao, ajde, otišao sam, sad više ne postoji pod tim imenom neki restoran Istra, rekao sam, ajdemo samo tamo, moram da, i znam da sam tražio jednu, ako ima loza jedna hercegovačka,
da dođem sebi samo, da nisam imao vlastu, pogubio sam se, bio potpuno. Bio to težak trenutak i vrlo tužan, emotivan za mene, znači, mislio sam da se ceo svet srušio. Međutim, posle vrlo brzo sam video kad ih je Milošević razbijao, kad ih je razlačio, kad ih je razobličio i samo postanje Haškog tribunala i taj deo međunarodne zajednice koji je negativno okrenut prema Srbiji i srpskom narodu, kako ih je uništavao, rekao sam, vidi, možda on tada video više od nas koji smo hteli da poginemo, on je video da će i tu da odbrani Srbiju, da skine taj negativni sramni oreol, ničim izazvan genocid nad srpskog naroda, to je sve uspeo da uradi. Pa mogu je da ode ko Šešelj onda. I ovaj, pa nije... Mirno i dostojanstveno. Svako odlučio o sebi. On u tom momentu nije hteo da ide, da napušta zemlju. Šešelj je odlučio da ode i sam je rekao, Šešelj je odlučio da ode kad je on hteo. Mm-hmm. Nije ni Šešelj ovaj otišao, mogao je i Šešelj da odmah odale. Gospodin Šešelj je rekao, neću, ja ću da idem. Kad ja hoću, i nekao, i otišao, i Šešelj ih isto pobedio, svaka mu čast. Samo govorimo o načinu odlaska. Jer je razobličio ih, i on ih je razbio potpuno, pa način odlaska je bio njegov takav. Oni su, ja mislim da su čak i mislili da ga i ovde ubiju, ovaj. Međutim, on je ovaj, ali se dobro čuvao, nije hteo da ga bacaju na pod, da mu bacaju lice, hteli su da ga ponize. I onda ih je samo dobro se štitio, imao je dobru garnituru ljudi, vernih i odanih sebi, koji su ga izveštavali i onda otišao kada je on hteo. Otišao je sa ciljem da ih pobedi. I pobedio ih i ja mu čestitam u sveg srca. To je svaka čast. Po meni, mislim ne po meni, to je reakcija jedna koja je, znajući Srbiju kakva jeste, dakle, logično je očekivati tog leta masovne demonstracije po svim gradovima Srbije. To je bilo logično. To je opet pitanje za Socijalističku partiju Srbije. A za jul? Pa jul već tada nije postojao. Nije postojao, nisu ni izašli na izbore. Jul je nije izašao, oni nisu se ni skupili tada da izađu na izbore. Ja sam ih pitao, hoćete li... Dobro, ali to nije... Rekla, ja sam ih uništila, kao imaju neki tamo Ljubiša i skuplja dvoje, troje, ne mogu da skupe potpise. Pa veli Miro, ne ide tamo. Ali to nije samo stvar SPS-a, ako je prekršen ustav, ako se jedan državnik izručuje drugoj državi ili tako dalje, dakle, svi oni koji su ga podržavali, dakle, taj čovjek je govorio pred milion Srba i na Gazimestanu i na Ušću, pa gde je barem pola miliona da pa izađe da ga... Trebali su pola miliona da izađu. To je već pitanje za tih pola miliona. Ja sam izlazio svaki put, znači da tih 5 dana što sam pre njega izašao iz samice centralnog zatvora, ja sam izlazio, znam da izlazi Bog i Bilice i znam ljude koji su izlazili, mi smo izlazili da demonstriramo, ali to je bilo malo nas, bez obzira, pokazivali smo da neko se buni, da neko pruža otpor, jednostavno nečemu što će se očigledno desiti, ali mi nismo mogli niko da pretpostavi da će to baš da urade na najtužniji srpski dan, na Vidovdana. I to je zaista sramota za one koji su to učinili. U svakom slučaju, a kamo li na Vidovdan? Polovina emisije, reklame, pa se vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Evo nas u studiju KTV televizije. Posle reklama nastavljamo razgovor sa Sinišom Vučinićem. Vama je suđeno zbog onoga što se desilo u Vili Mir? Jeste. Vi ste oslobođeni. Ili je da, proces zastareo? Ne. Suđeno mi je, za neka dela je proces zastareo. A ovaj, tu su mi bili, prvo su mi bili natovarili terorizam. To baš znam da je pokojni Vladan Batić rekao, to je delo terorizma, tad je najviša kazna zaprećena 20 godina bila i to mu treba dati, nema tu šta da se razmišlja. To su bili prve informacije već koje sam saznao u samici. Posle toga sam osetio, pa sam zamolio preko moga advokata tadašnjeg i da bi dođu u posetu supruga i brat. Oni su došli i njima sam rekao da se jave, da odu kod Vojislava Šešelja, predsjednika Srpske radikalne stranke i da, pošto on tada bio jedini respektabilan, a znam da je pravnički izuzetno ovde, da je profesor pre svega pravnog fakulteta i znam da razume to i znao sam da će on nešto učiniti, da imao sam taj predosećaj, iako pre toga smo imali nekih duela i tako. Podsjetit ćemo se toga. Da, bilo je toga. Kasnije. Da, bilo je toga, ali ovaj, u svakom slučaju mislio sam da će, znao sam to, i oni su došli, Šešelj ih je primio vrlo ljubazno, tako su im predali, rekao, odmah će da
nastupim u Skupštini i šta je dalje radio. Detalje ja nisam nikada to hteo ni da pitam. Uglavnom, ja znam da je posle 5, 6 ili 7 dana tadašnji istražni sudija Branislav Todić doneo odluku i da je meni stigao dopis u centralni zatvor da se donirali istražari, da se protiv mene sa višeg suda, član obara na osnovni sud, protiv mene i svih ostalih, koji su bili u samici, da sve ide na osnovni sud, da ne, sa više kodata, to je daleko manji član, i da nisam, da se skida terorizam, kao krivično delo, teroristički akt, već mi se pripisio ometanje službenih lica u obavljanju radnje, službene radnje, pucnjava, izazivanje opasnosti i izazivanje opšte opasnosti. Ta su 4 dela ostala. Za ono što sam pucao iz pištolja, to je zastarelo, onda sam se ja branio i taktički i jednostavno... A što niste priznali? Ne, ja sam uvek rekao da sam pucao iz pištolja, ja sam svugde govorio. Ja sam, imaju snimci na RTS-u i svugde, ja sam odmah rekao sudiji da sam pucao. Jesam, s pravom sam pucao, branio sam se. A šta da niste, što vi ni vidite, došli sudija mi odbranite tu. Kao čovek koji sam zalaži za pravdu u državi, mogli se dođete, a vidite nešto. I sudba zbog toga nije kazna. Ne, nije, nego je taj deo zastareo. I onda je došlo do izazivanja opšte opasnosti i i ranjavanja 2-3 ljudi ispred. Jednostavno, ja sam znao da su to drikošeta ranjeni, da je to uglavnom ovi legini kad spucali, da se odbijalo ti meci, da su tako išli. To je bila moja pretpostavka u koju sam uverio sudiju svojim dokazima, a i moj advokat Zoran Stojković i ja smo objasnili da je izazivanje opšte opasnosti, mislim, on je to dosetio iz sudske prakse, pogledao i pokazao je, sud je rekao, gospodin Vučinić ne može biti niti ljudi koji su sa njim zajedno, nama petorici je suđeno do kraja, eto, Bjelica nije dočekao pravoslavnu, Zečević jeste, pravoslavnu oslobađajuću presudu, i rekao je da ne može biti izazivanje opšte opasnosti u zatvorenom krugu kakva je Vila Mir i okolo Vile Mir, i ako je kapija 2,20 cm, ako je 2 metra recimo, onda može biti izazivanje opšte opasnosti, ali 2,20 to je nemoguće. Onda su išli veštaci sudski pa su to merili, 14 godina je to trajalo, pa su izmerili, našli su 2,22. I tako sam samim tim oslobođen. Za razliku od Međunarodnog suda, domaći sud poštujete? Domaći sud, pa verujem sve više i više da će biti, treba ga još modernizovati pravosuđe. Ja nisam zadovoljan kako pravosuđe funkcioniše u Srbiji. A poštujete sudske odluke? A sudske odluke ja uvek sam poštovao i uvek ću poštovati sudske odluke. Kakve god da su, ja ne pravim nikakav problem kad su sudske odluke, ali ću se uvek žaliti na njih dok ne dođem do istine, do pravde i dok ne pobedim. Ja se nikada nikome ne pravim, nemam zašto da se predajem. Ajmo da čujemo jednu odluku. Kaže, krivi su optuženi Ulemek Milorad tokom prve polovine 2000. godine u Beogradu i u Kuli kao komandant JSOA organizovao kriminalnu grupu od pripadnika te jedinice koja je imala za cilj da radi sticanje, dobiti i moći, a po nalogu optuženog Milošević Slobodana, protiv koga je postupak razdvojen, vršile su krivična dela ubistva iz člana 47 stav 2 Krivičnog zakonika Republike Srbije, za koje se može izreći kazna zatvora teža od 5 godina. Milošević ništa sa njim, nikakve veze sa tim nije imao. Dakle, to je ta sudska odluka da je razdvojen postupak protiv Miloševića. A ko je pisao, to je optužni... To je presuda Miloradu Ulemeku Legiji. To je znači presuda koja je politički motivisana od strane DOS-a. Znači tu presudu tog suda ne priznajete? Ne mogu kada, pa i sada nije još do kraja pravosuđe, do kraja nije uređeno kako treba, to vam ja uporno govorim. Okrivljeni Slobodan Milošević tokom i sve do 25. avgusta 2000. godine u više navrata, druge je podstrekivao iz niskih pobuda da izvrše krivično delo ubistva tako što je procenjujući da ponovno i pojačano političko angažovanje Vuka Draškovića i Ivana Stalbolića, naročito pod predsjedničke izbore na saveznom nivou, bilo kao mogući predsjednički kandidata, bilo kao političare koji se zalažu za ujedinjenje opozicije, može ugroziti njegovu buduću vlast i političku moć. Dakle, u dve presude, u dva člana presude... To je apsolutno politički motivisana presuda. Tu presudu ne poštujete? Apsolutno, to ne mogu da poštujem. A svoju poštujete? Pa svoju poštujem zato što je dokaz takav. Jednostavno znam šta se desilo. Ovo ne mogu zato što isto znam da nema nikakve logike. One koji su osuđeni,
Ja verujem da su pravo, da su osuđeni oni koji su krivi. Hajde da verujemo to. Pa da i to nisam 100% siguran u svemu, ali ajde da verujem. Ajde da verujem. Ali da im je bio nalogodavac Slobodan Milošević, to nema nikakve logike. Šta smeta Slobodan Milošević Vuk Drašković? Čemu mu smetao Vuk Drašković? Ničemu. Vuk Drašković smeta onome s kim je bio u DOS-u. Smetao je Đinđiću. A Đinđić je već tada bio dobar sa Legijom. Od veća 98 stupaju u kontakte. To svako zna. I Đinđić je naložio da se Vuk Drašković zaplaši. A nažalost, od tog plašenja stradali su jedan častan čovjek, Veselin Bošković, brat Danice Drašković, stradali su trojica obezbeđen Zvonko Osmajlić, Gaga da. I Vučko. Jedni divni momci, divne patriote, dobri ljudi. To Đinđiću neka služi na čast, ali ko se mača lati od mača i gine. A što se tiče Stambolića, nikakve logike nema da on smeta Miloševiću, jer DOS 10. maja donosi odluku da je Koštunica će biti kandidat za predsjednika, i donose, a između 4. i 5. augusta donose, ne znam tačno koji je dan bio, 4. ili 5. august donose odluku, onaj slogan ko sme da vas pogleda u oči kao Koštunica. Dakle, nigde se Stambolić ne pominje, ničemu nije smetao Predali Stambolić. Su i potpise, zašto predali oni, su i listu. Tako je. Zašto bi onda Milošević imao ikakav razlog da ukloni Stambolića, koji mu nikakav, nisi prirodno, Milošević nije takav čovjek da bilo koga ubio. A ničemu nije smetao Stambolić, znači, nego samo je odgovarao onima koji bi prikazali narodu, vidi šta radi Milošević, Stambolića, Vuka Draškovića, hoće sve da poubija, ovoga, ono, pa sve da mu pripije. Pa mislim, to čovjek nema veze s tim. Veze s on se samo smejao na te stvari, ja znam sa sreća za dobro ti hajpite, da sam ja ubio. On je žalio za svoj, za Ivana Stambolića, ja znam da je žalio. Je li izrazio saučešće porodice? Ja ne znam sad da li išao da izrazi saučešće porodice, ali mislim da jeste javno izrazio svima. Javno izrazio saučešće i znam da je osudio gest iz, na Ibarskoj magistrali, taj sramni čin koji se desio, dakle, to koje je stvarno, zna se ko može da to naloži. Gospodine Vučiniću, prvo moje pitanje je bilo kako se osjećate kada je vaš lik ekranizovan, a imate samo koliko, 53 godine. Da. Ajmo da vidimo šta ste vi radili, dakle, od 92. godine pa na ovamo, a možda i ranije. Meni je bio zanimljiv podatak da ste vi predvodili studentske demonstracije koje su podržavale Slobodana Miloševića kada je on bio u sukobu sa Ivanom Stambolićem. To je istina. Jel' tako? Jeste. Studentskog rada sam vodio studente, organizovao da se podržava Slobodan Milošević. Zašto ste to radili? Pa zato što sam video da Slobodan Milošević će ojačati, da ojačava Srbiju, da će stvoriti jako snažnu Srbiju, da će ukinuti onaj sramni ustav iz 74. godine, koji je razvodnio Srbiju, gde Vojvodina bila maltene republika zasebna, gde Kosovo i Metohija su bili zasebna republika. Tu sam video kao osnovu. Dalje video sam da čovek radi na pomirenju tada rasturena je naša Srpska pravoslavna crkva, ona Severnoamerička crkva, on ih je lično pomirio, tamo je zvao dijaspori ljudi jer je tamo radio svoje vremeno, kao predstavnik Beobanke i tako dalje. On je pomirio i crkvu, video sam da će, dalje Milošević je stalno govorio da treba hram započeti da se obnavlja, počeo je da budi tu nacionalnu svest srpskog naroda, te verske slobode koje su nam bile ugrožene, pogotovo nama pravoslavci, da svako je mogao da ne bude osjećao, ali pravoslavac, bilo je sramota da kaže da je pravoslavac i da kaže da je Srbin, misli, nije mene, nego bilo je dobar deo ljudi sramota. I bojali su se nečega nevidljivog, nekog titoizma i tako da. Video sam da nikada u svojim govorima nije pomenuo Tita, Josipa Broza Tita i naravno da sam tu tog čoveka rekao sam, moramo se to da menjamo, kakav Stambolić i ti ljudi, čije je vreme prošlo, ti to isti. Nazad, oni zagriženi Jugosloveni, znaš, gotovo više, rasturit ćemo Jugoslav. Ja sam ponosan i zato mi mnogi kažu, kaže imaš dosta prijatelja u recimo u Hrvatskoj. Ja kažem, pa dobro, zato što verovatno se slažu što i oni su stalno govorili Hrvatska da izađe iz Jugoslavije, pa i ja sam za nezavisnu Srbiju uvek bio. Neću ni ja sa njima. Hoću da budemo dobre komšije. Da ekonomski sarađujemo, da sportski sarađujemo, kako god, ali nećemo da budemo zajedno, oni su uvek nas izrabljivali. I kao veliki zvezdaš, vatreni zvezdaš, uvek ću reći, uvek ponovim u svakoj emisiji toga tipa da se dotaknemo tih nacionalnih tema i bivše Jugoslavije. Zvezda Srbija, nikad Jugoslavija.
Dobro, inače, jeres to u ovoj emisiji reći, ali ajde, nema veze, oprostit ću. Pa, ako vam to ne smeta, što je jeres? Mora da ste partizanovac. Pa, naravno, ali ajde. Pa, dobro, ja... ali... igrate sa stranim klubovima, ja navijam za srpske klubove. Prosto mi je čudno da... Ali mi je Vojvodina milija od partizanova. Prosto mi je čudno da vam ne smeta ona petokraka na grbu, ali... Pa dobro, imate i vi petokrak, kod nas je crvena zvezda na nebu sija, tako je naša himna. Vidite se na zvezdu na nebu. Još da vidim još tu crvenu zvezdu na nebu, to se samo komunistima previđalo. Bude. Pa vidite, ima i Atletico Madrid, pa nemojte sad. Dobro, pa. Pa Atletico Bilbao, crveno belo zvezdu. Dobro. I Almerija i ostale. I Almerija, da bravo, pratite fudbal. Da. Udružena realistička omladina. Pa da, to je, ja sam, odmah da kažem svoj subjektivni stav, uvijek sam bio ja lično, od malena, znači bio sam anarhista. To je moj lični stav. Ali ja ga ne želim nametati, mogu da ga pohvalim, kao što sad kažem. Mislim da je monarhija, Srbija uvijek bila najjača kada je bila monarhija i to je za nas, bi bio najidealnije društveno uređenje, ali to je moj lični stav. Subjektivni lični stav, ako narod ga nekada prihvati, poštujem. A ono, sve što narod ne prihvati, ja onda moram, kako narod kaže. Tu realističku omladinu 92. ste napravili od konzervativne stranke, Narodne stranke, Hrišćansko-ekološke partije i Narodne radikalne stranke. Jeste. Formirali ste onda Srpske sokolove. Jeste. Počeo rat. Pa smo imali... Kako ste se našli na ratištu? Pa zato što smo se formirali kao omladinska organizacija, mi nismo nikada paravojne formacije pravili, nego smo odmah ušli u sastav Vojske Republike Srpske. Kako onda general Ratko Mladić. Znači, sećam se da je Ratko Mladić rekao na Palama jednom prilikom, i tu sam lično predstavio, svi koji nosite uniforme Vojske Republike Srpske, znači nema više ni petokrake, ali nema, eto mi je bilo malo žao, nema ni kokardena, nego će biti srpska zastava. Ali mora se poštovati tako i to je integralistički i trebalo je to pomirenje da bude. I podržavam to pomirenje. Kakva je vaša epizoda sa Jovićem? Pa bio sam, bili smo tamo svi. Ja sam bio tu najmlađi. Tu su bili i Mirko Jović i Vuk Drašković, bio je i Vojislav Šešelj, bio je i... Dakle, bilo je dosta tu ljudi, i Milan Mladenović i... Ali samo ste vi Srpske Sokolove, u Srpske Sokolove inkorporisali i Mlade Ravnogorce i Bele Orlove. Pa da. Znači, spojili ste sve tri frakcije, je li tako? Sve tri frakcije, da. I to je bila omladinska organizacija. Da li vam je žao što ste dali intervju Nemačkom Špiglu? Da li mi je žao što sam mu dao intervju? Davao sam više intervjua, ne znam na koji ste. Nije mi žao ni jednog. Nijedno. Znači, za ovo što ću vas pitati, za ovo postoje pisani dokazi i audio snimci. Da. Znam za to. Znam šta ćete me pitati. Evo ovako. Pitajte slovo. Evo, na primjer, u tom intervju rekli ste da su vaše ljude hapsili crvene beretke po nalogu iz Srbije. To nije tačno, to nikada nije sad. Da su crvene beretke hapsili, taj audio snimak imamo. Dobro, pitam. Po nalogu se to nisam nikada rekao. A na snimku se čuje da kažete da je JNA ostavila teško naoružanje srpskoj vojsci u BiH. Da je JNA ostavila? JNA nije ostavila naoružanje, nego smo mi... nego je narod srpski oteo to naoružanje od JNA, kad nećete više da nas branite, branit ćemo se sami. Ja pripada valjda deo oružja zaslužuje srpski narod u Bosni i Hercegovini. Da ste ga dali muslimanima, pošto je to i njihova vojska. Ne, oni su se naoružavali iz Saudijske Arabije, a oni su bili za razbijanje tada, nisu želeli, oni su želeli dalje majorizaciju srpskog naroda i uništavanje Srba. A ni vi niste želeli Jugoslaviju? Ne, zašto bih želeo? Nisu želeli muslimani, ali su izdržavali tu vojsku 50 godina, pa veli imaju pravo na oružje iste vojske. A uzeli su oni dosta toga. Dosta je toga da su oni uzeli pre toga. Pre toga su oni dosta toga uzeli. Pa to se zna, to je javna tajna. Pita vas novinarka, ko vam komanduje, kažete imamo posebne komande. Nismo pod komandom JNA, nismo pod komandom srpske vojske, jer je u njoj bilo muslimana. To nisam nikada rekao, samo tačno da nisam rekao pod komandom JNA, ne bih u životu tada bio, jer je bilo po ovaj... U JNA bilo je i muslimana i Hrvata. Ne samo muslimana, nego i Hrvata. Bilo je i u JNA par Albanaca. Dobro, tada... A za srpsku vojsku nisam to nikada rekao. U tom intervju kažete, odnosno u tim intervjuima kažete da je Srbija u ratu
Ona kaže da nije u ratu, ali faktički je i Srbija u ratu. Rekao sam i neću da menjam svoje mišljenje. Srbija je bila u ratu, ali odbrambenom ratu, pomogla je svom narodu. I šta da nije bilo Srbije i Slobodana Miloševića, čemu, kako bi se mi odbranili od... Prvo, ne bi ljudi imali da jedu, ne bi imali da osnovne potrepštine životne, ne bi imali ništa. Da je verodostojno... Srbija je podržavala odbrambeni rat, ali odbrambeni rat, ne osvajački. Kad smo već kod rata, a verujem da je ova izjava tačna, jer znam koliko, ajde, eufemistički ću reći, ne volite komuniste. Pa ste rekli, rat su namerno izazvali. Njihov cilj je bio da izazovu ovaj rat, da se prave kao da štite Srbe, da bi zaštitili svoju fotelju. Tu je bilo Srba, bilo je takvih srpskih komunista, ali ne svi. Vi ste optuživali komuniste u Beogradu da su namerno zavadili narode, da su namerno izazvali rat. Da su naseli na priču Zapada, koji je to tada uglavnom Nemačka, je najviše tu... i Sjedinje Američke države tek posle, i Engleska, su ušli u tu priču i stojim iza toga da su postojali komunisti koji, ugledni, koji su sarađivali među svim tim raspračanim, dakle, tadašnjim republikama SFR bivšim, koji su naravno izazivali taj rat i to se sve moglo završiti civilizovano, kao što se Češka i Slovačka razišli, da se mi fino odvojimo Srbi. Znam se dokle su, gde su Srbi, tamo treba misli da bude i Srpsko. Dobro. Ali eto, stvorila se Republika Srpska. Dobro, o tome ćemo, naravno da ćemo se i toga dotaći. E sada, ono što mi je bilo zaprepašćujuće, da ste rekli da srpski sokolovi su crnokošuljači sa izvezenim SS na uniformi, da bi ličili na one sjajne trupe SS. Tu nemam komentar, zaista nemam komentar. Jeste rekli ili niste rekli? Postoji audio snimak. Znam ja da postoji audio snimak. Možete kažete, pazite. Da postoje stvari istrgnute iz konteksta. Pazite, vi ste srpski političar. Da, znam ja. Olimpijski sport u srpskoj politici je da liže ono što je nekada govorio. To je i za Šešelja, i za Vučića, i za celokupnu političku garnituru skoro. Možete da kažete, bio sam mlad. Ne kažem ja to ni za Šešelja, ni za Vučića, ne mogu da kažem bio sam mlad, jer to nisam tako rekao. Ja sam rekao šta je trebalo, zamislite, sad ja vama kažem, šta je trebalo da nosimo crne košulje i da pišemo SS na pitanje zašto ste se stavili pod komandu Vojske Republike Srpske. A ja vama kažem, a šta je trebalo da nosim crne košulje i da stavljam ovde SS, je li to trebalo? A neko to stavljali smo, mislim, ne može to tako, tako audio snimak nije bio, slušao sam ja audio snimke i to je sve bilo. Kažete, tvrdim da je Hitler bio u pravu. Hitler je trebao da zgazi sve srpske komuniste. Ujedinjeno Srpsko kraljevstvo, Velika Srbija kao Velika Nemačka, kako je zamišljao Hitler. Svakako iz tog razloga podržavam one Hitlerove strukture i ove moderne neonacističke krugove u Nemačkoj. Po Hitleru, koji je bio tvorac SS trupa, ja sam dobio osjećaj da dam naziv SS. Želim ozbiljnost i profesionalnost koju su imale SS trupe. Ja jesam govorio u nekim delova da Hitler se samo mora zameriti, mislim, ne samo, nego masu toga na osvajanje i tako. Govorio sam da je veći prijatelj Hitler, da je trebalo tada, nije trebalo slušati Engleza, ja sam bio protiv toga. Uvek sam to smatrao gluposti, što smo radili, bolje rat nego pakt. Ali Hitlera ne mogu da, zbog onoga što je činio i Srbima posle, i Romima, i Jevrejima, naročito, to me intimno boli, ne mogu ga ja veličati u tom smislu. Ja sam samo govorio da je bolje od Engleza i od onih koji su licemeri. Bolje imati neprijatelja koga vidite. Najopasniji je neprijatelj iza leđa. Vi meni ne možete vidjeti neprijatelja, ja vas vidim, ali može neko iza leđa. Kažete, moj idol je Dimitrije Ljotić. To jesam par puta rekao još kao student. Sam govorio neke stvari Dimitrije Ljotića, ali mi je sviđalo to jugoslovenstvo njegovo. Ali što mi je sviđalo ta vera u Boga. Bogomoljstvo i vera. Velika vera u Boga. To sam htio da je baš onako... Političar sa verom. Političar sa verom. Političar sa... Pa čudi me, sada pripadate stranci koja napada neke opozicijone političare i kažu sa nipodaštavanjem, on je Ljotićevac, on je Ljotićevac, a vi ste bili Ljotićevac. Pa nema veze, ja sam tada bio... Sada niste. De totalni Ljotićevac, ne, ja i sada cenim ono što Ljotić radi, a što je bilo dobro. Kako da kažem da nije dobro što je Ljotić? Ne znam, pa svako ima pojedinačno svoj stav, pa ja ne moram da
Da se 100% slažete sa... Da se 100% svi slaže, pa ja nisam klimoglav nigde. Dobro. Bio nikada, niti ću biti klimoglav. Nisam klimao ni pred bilo kim, niti ću ikada klimati glavom. A ovaj, Ljotićevac nisam u pravom smislu te reči, jer eto, nisam Jugosloven. Ali ono što je pričao, što se tiče vere, što se tiče Srba, ljubavi, nekih staleških uređenja, to mi se sviđalo, staleška uređenja i takav neki vid. To sam čitao sam dosta, ja sam recimo čitao, imao sam knjigu kad sam bio osmi razred, ja sam imao Ideali srpske omladine, Dimitrija Ljotića, štampano u Frankfurtu, ne znam koje godine. Ja sam imao priliku da je dobijem u ruke i to da mi je neko tada našao, a rođen sam u Trebinju, u Bosni i Hercegovini tadašnjoj, koja je bila multi kulturalna, nacionalna država i tako dalje, da je to bilo mnogo, koja je najviše isticala za to nekakvo bratstvo, jedinstvo i te gluposti. Ovo, eto, ne postoji u realnom svetu. Ovaj, postoji bratstvo, jedinstvo među Srbima, ali treba poštovati druge. Ja nisam šovinista, to morate da znate. Nemojte me samo da mi stavite usta sad, da sam rekao da sam šovinista. Ja to nisam. Ne. Ja sam nacionalista i integralista. I tako da, ali nisam klimao. Zašto da neka priznam ono što sam govorio? Kako bi bilo to sad da ja sad lažem, da nisam govorio da sam Ljotićevac? Pa ja bi pred narodom ispao lažo. Pa gde ću to sebi da radim? Dobro, da li ste... Pa da sam sebi zabijem autoglup, ja nisam lažo. Ja nikad nikoga nisam ništa imao potrebu da lažem, niti lažem, jer onaj ko laže, taj vara. A to su dve vrlo... Nikada niste varali? Nikada nikoga nisam. U životu sam ono prevario, niti... Ni stranke, ni e ženu, sad, ni članove. Pa vidite, oko žena to je diskutabilno pitanje šta je prevara, a šta nije. Jer kad muškarac prevari ženu sa kojom je u braku, on je time prevario i sebe. Pa se može onda reći, možda ste varali sebe, je li tako? Jeste prevarali nekad sebe? To nije tema ove emisije. Ja sam sad razveden, mogu je slobodno da pričam, ali ovaj, želim da se ponovo oženim. Ženio sam se tri puta, zato ga je nešto... Nikad dece dosta. Dobro, deca ono sam su... sam na svoga Filipa, svoju Nikolinu, svoje još i tako da naravno. O vernosti ćemo u sljedećoj, ovaj, u sljedećem završnom delu, samo me interesuje da li ste sekli prste zarobljenicima, jeste rekli također, dodali ste to kada ste želi da iznudite neko priznanje, nemamo ni financije, ni kamione, ni moći, pa smo zarobljenike morali da streljamo na licu mesta. Sve se to okrene u drugome kontrastu. Kakav je konstek? Jeste li streljali, jeste li sekli prste ili je to... Ne, to je sve bilo da vam kažem. Zašto sam ja rekao, na to sve nemam komentar, ali sam vas ispoštovao da vam kažem, zato što ste ovaj, pokazali određeni stepen strpljenja i ne upadate mi u reč, i što ja već izuzetno poštujem. Ja sam čovjek parlamentarizma. U svemu tome, znači, ja to nikada ne... Bilo je mnogo polemike i priča 2008. 2009. godine, ali ako na sve to vam tužilaštvo Republike Hrvatske, takozvane Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije BiH, jer ja ne priznajem, ovo je iluzija Bosne i Hercegovine, iako nam je Dejtonski sporazum u prvom naletu dosta doneo nama Srbima, i to je Miloševićeva zasluga, jer je overio i legalizovao Republiku Srpsku, jer ako nešto nije, znate, na papiru, onda nije vaš, ako nije u katastru, ne može biti vaš stan, ako nije zaveden u katastru, ako nije uknjižen, kako će biti? Sada je Republika Srpska uknjižena, kao entitet i tako dalje. Ta Republika Srpska postoji samo u ovakvoj Bosni i Hercegovini. Saopštili su 2009. su saopštili, znači, i tužila što te vi, da sam ja apsolutno nevin što se tiče ratnih zločina. Prema tome, tu ta je tačka što se toga tiče. Me zase rekao, nemam komentar, ne mogu stalno ja da dobro se pravdam, ljudi će stalno da govore, jeste oni ovo. Čudni su putevi, gospodin, čudni su ljudi neki, ovaj, koji će stalno to da potrebuje. Ali nekad ste me to pitali, drago mi da ste me to pitali, zato što mi je još drago da sam dao odgovor. Međutim, za Republiku Srpsku u ovakvoj Bosni godine ne treba da postoji, u Bosni, on treba da se odvoji i da se sredi ni Srbi. Pričat ću. To je moj opet lični stav, nije partija kojoj pripadam. Dobro. Nego poštovanje Dejtonskog sporazuma. Ako ćemo... Hajmo za početak i to da svi poštuju Dejtonski sporazum, pa će biti lepo. Ovako samo Mile Dodik poštuje Dejtonski sporazum. Jel pošteno da kažemo da većina vaših partijskih kolega misli kao vi? Kada je reč o Republici Srpskoj? To bih moralo da vršim ovaj, anketu među njima. Ali mislim da ovaj, su gotovo apsolutna većina, nisam rekao svi, da su velike srpske patriote, da vole svoju zemlju, da vole mir u regionu, stabilnost i da vole Republiku Srpsku. To mi je bitno.
A da li su toliko oštri do kraja da bi odmah odcepili i presjedinili kao što bi ja ili kao što bi Milorad Dodik, to već nisam vršio anketu. Reklame pa završne do emisije. Bez ustručavanja. Završni deo emisije Bez ustručavanja, polako finiširamo razgovor sa Sinišom Vučinićem. A koliki je broj organizacija, pričali smo u prethodnom delu o vernosti, a koliki je broj organizacija i političkih stranaka čiji ste bili član? Organizacija i političkih stranaka čiji sam bio član, pa vidite, ako aludirate na to da sam ja menjao partije, ja nikada nisam menjao svoj stav. Ja sam osnovao ujedinjeni religijski pokret, posle toga smo formirali, sam se prisjedinio u dogovoru sa najvišim državnim organima Republike Srbije, radikalnoj stranci Nikola Pašić. Posle toga sam došao do nepunu godinu dana u direkciju Jugoslovenske levice na Mirinu, mogu da raščistimo s tim ako se može spasiti ta partija, jer mnogi su tada govorili, baš kao taj Ljubiša, šta će nam četnik u redovima Jula koji nije... Ja sam tada znao već da su bizarne te podele na levici i desnici u svetu. To je nekada bilo. Sada imate više levičara koji se deklarišu, a veći su kapitalisti nego desničara. Mislim, to su postale bizarne prve. Mira je rekla svima njima, Siniša, meni treba jer je patriota, jer je pravedan, pošten čovek, tako ona rekla za mene. Ja neću nikad za sebe reći, nego neko drugi kažu. Takve kvalifikacije i ocene. I on meni treba kao takav, kao patriota i kao pošten i odgovoran čovjek. A to što je nacionalista četnik, pa ne moramo svi biti isti. A vi ste mi ga malo bolji. Prema tome, zato sam ja sa Mirom veze, znači. Posle toga sam formirao, pozvao me pokojni Borislav Pelević da uđem, pošto sam bio bez partije, da pomognem stranci Srpskog jedinstva i ušao sam u stranku Srpskog jedinstva i fino smo sarađivali do momenta kada su bili izbori 2004. godine, došlo je do drugog kruga. Pelević je bio kandidat i osvojio užasno malo glasova i ja sam rekao, bez obzira što si osvojio užasno malo glasova, on imao je stav svoj da on je bio predsjednik partije, ja sam bio podpredsjednik partije. I on je rekao da on želi da nikoga ne podržimo u drugom krugu. U drugom krugu su bili Tomislav Nikolić i Boris Tadić. A Mićunović je već ispao, ne, Boris Tadić ulazi i bio je Mićunović, pa Mićunović je izgubio u prvom krugu. Pa su oni kandidovali, zamenili su Borisa, tako je nešto bilo. Znam da se oko toga i za gradonačelnik je bio kandidat Aleksandar Vučić protiv Bogdanovića pokojnog. Sadašnji predsjednik Republike i Srpske napredne stranke. I ja sam rekao da moramo da podržimo nekoga, a to je u svakom slučaju Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. I onda je Pelević, i pošto je bilo glasanje, bilo je stvarno pata-pata karta. I ja sam rekao, ja ako se ne podržava Vučić i Nikolić, izlazim sa ovim ljudima i izašao sam, time i ugašena stranka Srpskog jedinstva praktično. I ja sam formirao pokret Srpskog jedinstva, koji je podržao na tim izborima u drugom krugu, da ipak se zna da nemoga podržavamo, ne, da tu sam došao u sukob, eto, sa Borisom Pelevićem, nikakav drugi sukob, nije vidim ti mogao da bude, jer je čovek koga sam izuzetno poštovao i kao čoveka, i kao sportistu, i kao jednog divnog čoveka, i zaista večna mu slava. A Onda ulazite u Srpsku radikalnu stranku? U Srpsku radikalnu stranku, jer je Slobodan Milošević rekao, svi koji ste za mene, uđite u Srpsku radikalnu stranku. Ja sam poslušao Miloševića, neću da idem u Socijalističku partiju Srbije, kad bi on rekao da se ne ide u partiju koju je on osnovao, nego da se ide u Srpsku radikalnu stranku, jer su oni napravili nevjerovatno dobro prijateljstvo, on i predsjednik Milošević i gospodin Vojislav Šešelj u Hagu. Zbližili su se i vidjelo se da i Šešelj uvek bio patriota i prema tome, i to je nemosporna činjenica, i pobedio on Hag i otišao sam u Srpsku radikalnu stranku. Posle toga, kada je došlo do... Ja sam još ostao, a SNS se formirao, ja sam još ostao u Srpskoj radikalnoj stranci. Međutim, u jednom momentu sam video, to je bilo već 2010. godina, znači dve godine sam još bio u Srpskoj radikalnoj stranci, videlo se već da će biti veći fajt. Ja sam čekao jedno da se sruši Boris Tadić i taj nakaradni sistem,
lopovski, sa divljim privatizacijama, sa lopovlukom, sa uništavanjem svega što je naše srpsko i tako dalje. I odlučio sam da se uključim, i to obavestio sam o tome gospodina Dragana Todorovića, šefa, pošto je Šešelj bio u Hagu, šefa poslaničke grupe Srpske narodne stranke, da će to da uradim. On je rekao, ne slažem se sa tim što radiš, ali svako ima svoje pravo. Prešao sam bez jedne loše reči protiv, i ko što ni danas nemam šta da kažem loše protiv Srpske radikalne stranke, nego naprotiv mogu da kažem sve o njima najbolje, o srpskim radikalima, o rukovodstvu, naročito predsjedniku, profesoru, doktoru Vojislavu Šešelju. Ja sam otišao jer je fajt, video sam da će biti brža pobjeda u SNS-u, da se što pre da doprinesem na neki način bilo kako. Ako ništa, da po ulici, da jurim sa megafonom, da okupljam ljude, da držimo te tribine, nešto da radimo, da se pomogne da se pobedi Tadić. Pobeđen je Tadić, Bogu hvala, slava Bogu, Tomislav Nikolić ga je pobedio u drugom krugu, uspeli smo da Srbiju izbavimo iz blata. Sada lepo govorite o Šešelju, nekada ste govorili, pljačkali su isključivo Šešeljevi dobrovoljci. Nije to sad naš lični spor, nego sigurno mogu da garantujem da samo njegovi pljačkaju. Jer Arkanovi nisu pljačkali, Srpska garda nije pljačkala, ovi od Vuška Draškovića nisu pljačkali, garantujem. Ali Šešeljevi su pljačkali sigurno. Ja sam u jednom momentu, to bilo je svačega tada kada se... Ovo je 92. Dakle, da, 92. Bila je, ali znate, i sam je profesor Šešelj rekao da je bilo i odrekao se mnogo njih koji su se u ratu, a ja sam to posle saznao, koji se predstavljali. Mi smo Šešeljevci. Bilo im je najpopularnije da kažu mi smo Šešeljevci. Mi smo Šešeljevci. Svi koji su, a veze sa Šešeljem nemaju ni sa Srpskom radikalnom strankom. Ti su nešto i činili možda da nešto ukradu ili tako i kažu mi smo Šešeljevci. Dođe ovde, posle su me uverili ljudi koji su mi pokazali, koji su bili u Srpskoj radikalnoj stranci tada, da to nisu njihovi ljudi. Ja to sam tada rekao, verovatno, mislim, jesam, verovatno sam rekao jedno, možda i dva puta. Ali kad sam se uverio, ja sam javno održao konferenciju u Tanjugu, Međunarodnom predcentru Tanjugu u Knez Mihajlovu u Beogradu, i rekao sam da se ljudi mnogi pozivaju da su Šešelj, sada nisu Šešelj, jer njegovi borci su posle pokazali bili časni ljudi, pošteni ljudi, koji su volali svoju zemlju, svoj narod, i do kraja su takvi ostali kao što je njihov komandant, profesor dr. Vojislav Šešelj. 8 godina kasnije kažete, tamo gde su srpski radikali, tamo više Srba nema. Šešelj je nacionalna štetočina, Srpska radikalna stranka je štetočinska stranka. Bilo je tih prepucavanja u duelima 2000. godine. Ali ovo vaše mišljenje? To je bilo, to nije moje mišljenje, to je bilo prepucavanje. Znate kako, padne i po koja teška reč, o kojoj ne mislite, ali to je u duelu televizijskom. Ovako smo sedeli možda kao što sedim ja preko puta vas i vi preko puta mene, i tim, bilo je teških nekih reči i verovatno sam rekao, mislim da jesam. Jer kaže i on nešto loše tada protiv Miloševića ili protiv mene, pa moram da uzvratim. Znači, pa bilo ko da to su, to, vi se bavite jednim plemenitim poslom, to je novinarstvo i mediji, i niste u tom poslu, politici, gde kad su dueli u pitanju, svakome hoće svašta da kaže, pogotovo kad su predizborni skupovi, pa se hoće svašta da se uzme neki poen. Bude tu i teških reči, ja ne kažem, ali da to mislim, to tako ne. Ali da li bude i argumenta kad kažete da je Vojislav Šešelj jedini Srbin koji je falsifikovao krštenicu na kojoj je prvobitno pisalo Vjekoslav? To sam ja rekao, da je to rekao Vuk Drašković, pa da to treba proveriti. Ali pošto je Šešelj od pre toga, odmah, da se to više ne polemisalo, pokazao, pa ja znam Šešeljevo selo, dakle, svi Šešelji, to je Marava ljudi kod Trebinja, to su čistokrvni Srbi, dobri ljudi, časni ljudi, mislim, koji su živjeli uvek od svoga zanimanja. Šešelj se rodio u Sarajevo, posebno otac selio i tako dalje. To su česti ljudi, a ja sam samo rekao da je to rekao Vuk Drašković, da to treba ispitati, isto u žaru borbe. Okretanje prasadi, Vojvoda za okretanje prasadi... Pa sve u žaru ima borbe, sve to bilo u žaru borbe, zašto ne? Dobro. Nemoj, Bitango, da pričaš tako, jer ćeš imati ozbiljne posljedice, Bitango, i sramoto jedna, to ste rekli za Aleksandra Vučića. U žaru borbe tada, on je bio Srpska radikalna stranka, ja sam bio radikalna stranka Nikola Pašić. I to je verovatno bilo u žaru borbe. Ne znam sad, ne mogu da setim koja televizija je bilo to više. Ju Info i Crnogorska televizija je prenosila to. Moguće, to je ovaj žaru borbe sve bilo, pa i oni meni govorili svašta, mislim, tako da ja uzvratim samo. I to je ovaj, uvek ja uzvratim. To su dueli bili, tad nismo bili ista partija, nismo bili ni totalni istomišljenici.
ali vreme učini svoje, mora se čovjek, zato nisu bitne partije, promenili ste partije. I sve promenili partije, ja nikad nisam odustao od svoga kursa i od svoga stava političkog. Vidi, čuli ste moje precizno pitanje. Koliko vi puta glasate, jeste li svaki put glasali za istu partiju? Apsolutno ne, nego ja... E, pa tako i ja... Ja nisam rekao, moje pitanje je bilo precizno. Koliko partija je... Pa ste to je bili član. Rekao sam. Nisam rekao da ste promenili. Ne. Mnogo, nismo Savez Srba, Sveta i tako dalje. Ne, to je nešto drugo, to su udruženje građana. To su udruženje, pa sam predsednik Ruske inicijative, to je moje udruženje građana. Slažem se. Nije moje lično, ja sam ga formirao i tu ima i naprednjaka, i radikala. To je... Tu ima i socijalista. Ključno pitanje, jer vi niste preletali klasično, nego ste vi formirali te. Da, razumem. Zato sam ja pitao, kojih organizacija i partija ste bili član? Da, razumijem se. Promenu i preletanje nisam. Evo i udruženje građana, da napomenem, Ruska inicijativa, ja sam predsjednik Ruske inicijative, tu ima i pripadnika Srpske napredne stranke i Srpske radikalne stranke, tu ima i pripadnika nijedne stranke koji nisu članovi, nego samo rusofili, tu ima i Socijalističke partije Srbije, ima i odsakle, mislim. Ima nekako iz opozicije? Pa ja nema podjeva sam opozicija, pa Srpska radikalna stranka, opozicijna partija. Aha, dobro. Znači, nabrao sam njih. SPS je sad u okviru vlasti, ima iz opozicije, ima iz DSS-a, Miloš Ivanović je predsjednik, ima iz POKS-a, Pokret odbrane Kraljevine Srbije, znam da su tamo članovi, a znam da su kod mene u udruženju Ruske inicijative, par časnih i čestih, dobrih ljudi, momaka i tako dalje. Uglavnom ima tu studenata dosta, jer ja uvek kažem da se razlikujem možda, ja poštujem sve medije i sve novinare, i pisali i pričali loše o njih, to je stav njihov. Ja to poštujem. Ne sviđa mi se nekada, ali nisam sujetan, nisam i sujeveran, znam zašto to govorim, a nisam i sujetan i ne mogu da mrzim. Zalažem se, znači, za sve slobode. Isto kao kad su studenti u pitanju. Šta god, jer sam bio vođa studentskog protesta, šta god studenti da traže, ja ću uvek stati, pa makar sad da mene smenjuju s neke funkcije, ja sam sutra na nekoj funkciji, ali ako mene smenju, podržat ću studenta. Jer na studentima, na omladini, opstaje velika ideja o srpskoj državi, normalnoj, ne kažem da je to prevelike. Pa jeste li ih podržali 96. na primjer? Studente, ja sam lično podržao 96. Ja imam i dokaz da sam 96. čak podržao izbačenog iz SPS-a. Tada su ga izbacili, Nebojšu Čovića. Ja sam ga lično podržao. Postoje mediji koji su objavili to. Ja sam ga podržao i tada sam bio pozvan. Zašto sam to uradio? Rekao sam, zato što dobro čovek radi svoj posao. Znam da je organizacijalno izuzetno sposoban. Evo, pokazalo si našu zvezdu, košarkaš i klub kako vodi. Samo što vas nisam pitao, a i zvezdaš je. A i zvezdaš, da. Ali kontrapitanje ću vam odgovoriti. Dakle, svi vas pitaju... A ko je taj lider DOS-a? Ja ću vas pitati, Nebojša Čović nije taj lider DOS-a? Nije, to vam ja garantujem da nije. Da ne bi... Nije, to. Da ne bi bilo po meni. Ne. A niste jedini. Troje me ljudi pitalo, i ovako još ljudi su me pitali. Znam da nećete da kažete zato da si... Ali on nije taj, verujte. Znam, bilo bi isto više providno. Ali on nije taj. Da, bilo bi isto više... On nije taj, pa ne bih sigurno sada pominjao da je on taj. Ovo napominjem, dakle, pričamo o vernosti. Dakle, ja mislim da ste ostali verni samo svom nacionalizmu i Slobodanu Miloševiću. Samo ste menjali formu i način borbe. Formu i način borbe, apsolutno, ali sam veran i svom narodu, ne samo svom nacionalizmu. Kako da budem veran svom narodu, kad sam ja radio nešto koji znam. Ali prosto ne mogu da shvatim vi koji se izdajete za srpskog nacionalistu, za Srbina, za antikomunistu, za antijugoslovena, da, eto, pred pad Slobodana Miloševića završite u jugoslovenskoj levici koncentratu ljudi koji su verovali u Jugoslaviju i koji su verovali u komunizam. Rekao sam vam malo pre, i evo treći ću vam put reći. Po nagovoru Mire Marković, koju sam poštovao uvek i doživljavao je kao duhovnu majku, i jer biološku majku imam, Bogu hvala, još uvijek je zdrava i živa, a Milošević je kao duhovnog oca, ja sam morao da ispoštujem svoju prijateljicu, svoju duhovnu majku, da dođem, da raščistim. Sad su to već stvari koje nisu za medije sa nekim ljudima koji su pravili zlo. Pa samim tim i njoj. I uspeo sam u tome, uspeo sam da stavim ključ u bravu jugoslovenske levice. Koristili te vaše... Da zaključam, da njoj predam ključ i da je, kažem, rasturio sam ono što ste hteli, što si htela. Vi ko Mesić.
Pa ne, pa eto sad ste došli do ovaj, ali rekli ste da sam veran samo nacionalizmu i slobodomiru, pa veran sam idealima. Koristili Vučić? Veran sam, ja verujem, zaista, izvolite. Koristili Vučić te vaše usluge? Pročišćavanje svojih redova. Nema potrebe da koristim, a da ja nisam sa svakim zadovoljan ni u vladi Srbije, niti na funkcijama koje ja lično nisam sa svakim ko se tu nalazi, ne slažem se sa nekim, a sa predsjedniku Vučiću imam izuzetno visoko mišljenje. Mm. Mislim da je jedan častan, pošten čovjek, mislim da je veliki srpski patriota, da je borac za mir u regionu, da je borac za očuvanje teritorijalnog integriteta i nacionalnog identiteta, za očuvanje Srbije, da voli Republiku Srpsku, da voli mir, da voli Rusiju, da voli Kinu, da voli i Evropsku uniju. Ja lično sam malo skeptični prema Evropskoj uniji, mislim da od toga neće biti nikad ništa ili ćemo nekada, mi svi odavde sa Zapadnog Balkana, tamo igrati beton ligu. Ući igrati beton ligu, to je ona liga da ne možete da ispadnete. Mm-hmm. Zato to će biti trivialno pitanje, ali ajde, neka su nam oni prijatelji po službenom pitanju, da budu ovako službeni prijatelji. Mm. A mi imamo braću Ruse, imamo Kineze, evo pokazalo se u ovoj borbi protiv nevidljivog neprijatelja, protiv koronavirusa, da šta smo, ko nam je pravi prijatelj, i tu se pokazalo, pa onda kad su odbili u sramu britansku rezoluciju o genocidnosti Republike Srpske i tako dalje, to su radili Rusi i Kinezi, i sačuvali su samim tim, znači Republiku Srpsku. Ja sam uveren da će Vučić da napravi Srbiju ono što je zamislio. Ja znam što on lično misli, ne može sve sam. Mm-hmm. Treba imati jake saradnike, još jače. Ovo što ima nekoliko, poštujem većinu saradnika, a ne, pola ajde recimo, najbližih. I verujemo da će stvoriti naprednu, što je svima nam ideal, modernu Srbiju, jer vidimo da se Srbija gradi, da Srbija otvara radna nova mesta, mm-hmm. da se otvara preduzeća, da će sačuvati Kosovo i Metohiju po rezoluciji 1244, jer da nije bitna ta rezolucija, zašto bi tražili od nas da priznamo Kosovo i Metohiju ako nije naš? Ajmo odmah na Kosovo i Metohiju, pošto mislim da je to pitanje svih pitanja. Dakle, da imamo vlast, odavno bismo završili sa Kosovom i davno bismo proterali sve Albance. Međutim, svesni smo da to ne možemo i da sada više idemo na podsticanje naroda, jer nam je za cilj da se svi Albanci proteraju iz Srbije. Da ne propustim nastavak, mogu da ostanu oni koji su rođeni u Srbiji i koji imaju državljanstvo. Ne mogu da prave nacionalnu stranku jer su nacionalna manjina u Srbiji. 92. godine, vaš intervju. Tačno. To sam rekao. Da li ste ovakvu vrstu politike prepoznali u Srpskoj naprednoj stranci? Nisam prepoznao totalno takvu vrstu politike, ali ja sam približno osnova, kada vidite šta su osnove, to je moderna Srbija, Srbija koja se gradi, Srbija koja čuva nacionalne interese. Mm-hmm. Ja sam to 92. mislio, tada je to moglo, sada je to nemoguće da se ostvari, tada je to moglo da se ostvari i tada sam u tom kontekstu to izjavio tada. Jer tada je to bilo moguće, sada mm-hmm. je to nerealno. Zato to ne mogu ni prepoznati u partiji koja je nastala 2008. godine. Mm-hmm. A ovo se dešava 92. vidite koliko. Mm-hmm. 16 godina ranije. Da, to sam tako rekao. Pa zašto da, kako da postoje Albanci koji su naseljavali, dolazili iz Albanije tu da prave većinu i tako dalje. Mm-hmm. Pa oni nisu državljani naši, kako će da imaju partiju, nije, dobro, ovi kojoj zemlji postoji partija državljana koji nisu državljani Srbije, a da imaju svoju partiju. A koji su državljani? Sada zamislite da migranti osnuju svoju partiju, to je bilo smiješno. A nisu naši državljani. Nemam ništa protiv toga. Još uvek. Da, ali to bi bilo smiješno. Pa dobro. Nisu još uvek, da. Pa vidite, to je već tema koju ja nisam, ja sam zato ne da se, mislim, treba pomoći svakom, ali koliko ta pomoć treba traje i šta košta. Plašim se da ne bude i među migrantima i terorista. Kaže Aleksandar Vučić, predsjednik države, da na Kosovu nemamo ništa i da treba da dobijemo nešto i da nije pravedno rješenje da ako neko dobije sve, a drugi izgubi sve. Kako to da na Kosovu nemamo ništa? Pa ne, on misli unutar Kosova. Da. Unutar Kosova i Metohije. Nismo imali ništa dokle Srpska napredna stranka nije pobedila. Mm-hmm. Ništa nismo imali. Ništa nije se znalo ko pije, ko plaće. Ništa nismo imali. Sad imamo zajednicu srpskih opština gore. Imamo li je? Pa imamo. Ona postoji, ona funkcioniš. Treba urediti odnos sad unutar Kosova. Ali ne smemo dati Kosovo. Ne smemo ga priznati kao nezavisnu teritoriju. A kako? Odnose moramo urediti mm-hmm. da živimo zajedno. Pa nismo divljaci da jedni bežimo od drugih. A kako to da je kad je došla Srpska napredna stranka, smo tek onda dobili nešto na Kosovu, kada evo, na primer,
dva predsednika Skupštine, jedan iz Socijalističke partije Srbije i drugi iz Socijalističke partije. Već pomenuta Slavica Đukić-Dejanović 2008. godine raspisuje lokalne izbore na Kosovu i Metohiji po srpskim zakonima, a sadašnji predsednik Skupštine Ivica Dačić ne može da raspiše lokalne izbore na Kosovu i Metohiji po srpskim zakonima. Kako to tumačite? Pa to tumačim, to je pitanje opet za njih, ali ja to tako ne bih, 2008. na Kosovo i Metohija su proglasili takozvanu nezavisnost. Mm-hmm. To se desilo u vreme vladavine, znači DOS. I tu se naravno ne slažem kad je Slavica Đukić-Dejanović raspisivala lokalne izbore, ali sada je došlo do nekih pregovora da bi se obezbedio mir srpskom narodu, stabilnost, Sad se izbori raspisuju po kosovskim zakonima. A propisuju se, da. I to treba tako? Trenutno, da li treba tako? Mm-hmm. Ili mora moramo, tako? Trenutno možda mora tako da se uradi, ali to je trenutno. Da, ali to do 2012. Tako. Nije bio slučaj. Niko to nije ozbiljno ni uzimao, zato što njima cilj je bio da se proglasi nezavisnost, a da niko to ne brani. Granice na Jarinju, Brnjaku, proglasili su Jeremić, Vuk, tada je bio tu, mislim, sa Tadićem, Tadić je odgovorno lice, naravno, da sad ne, previše ne pričamo Jeremić. Ali oni su priznali tu nezavisnost. E sad što se tu našlo u tom savezu i Socijalistička partija Srbije, to već je... A kako vi ste priznali su? Pa Srbija nikada nije priznala ni pa pod jednom... Pa ne, priznali su, granice su priznali. Granice su priznali, povukli su granice, rekli su to su granice, nisu trebali to da priznaju. Nisu trebali da dozvole 2008. Treba da imaju jači kapacitet. Problem je samo, šta je problem? Što je Aleksandar Vučić napravio ugled u svetu i onom delu međunarodne zajednice koji nam nije prijatelj, osim znači Rusije i Kine, napravio ugled. Ne kažem ja da oni njega tamo vole, ali oni njega poštuju. I onda mu dozvoljavaju da ne mogu da mu se jednostavno zamere, jer bi ih mogli sramota, jer on ih razbija argumentima. Tako je, dobro je ovo što se dešava na Kosovu, što se uređuju odnosi. Neka se raspisuju izbori po njihovim. Ja bih dozvolio, neka se bave i košarkom i futbolom, svugde u savezu dolaze, oko svakoga kad dobiju po 9-10 golova ili kad budu niko i ništa, ali da je ono u sastavu Srbije. Da je u sastavu Srbije. I uvek, ja kažem, dogodine u Prizrenu, dogodine u Prištini, dogodine u Peći. I bit će naše. Jer da nije naše, ne bi tražilo da ga priznamo. Samo mi ne samo nikada da ga priznamo Kosovo i Metohiju, nikada ne samo da ga priznamo, neće ga nikada priznati ni Rusija ni Kina, sasvim dovoljno ima još zemalja, sasvim dovoljno nikada neće tako biti Kosovo nezavisno, nego da mi sad vidimo što se spasti može, da obezbedimo Srbima, jer do sad bi sve Srbe proterali da su ostali Tadićevi. To ću da vam kažem ovo što se dešavao. Što ste rekli, raspisani. To su raspisani izbori kao da sada ja i vi raspišemo izbor u Mađarskoj. Ko će to da prizna? To se tada dešavalo 2008. što je mogla Slavica Đukić-Dejanović tako da razmišlja. Šta se tu desilo? Ko je to priznao? Bile neke institucije na severu. Pa bile institucije da bi posle tih izbora proglasila nezavisnost. Ne, to, u februaru je bila nezavisnost, u maju je raspisala izbore. Pa dobro, to je prvi si u to korac, da znalo se to zašto se radi. Mislim, to je sasvim proizvodno i nije se smelo. Tu se nisam slagao sa SPS-om što su to radili, učestvali. Nisu ikada složiti što su bili u savezu sa Demokratskom strankom. To će, uvek ću im to zamjerati. Hvala vam na ovom razgovoru. Da, hvala vama. Hvala vama, poštovani gledalci, i ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.